Dobroveče, dragi gledalci. Kao što znate, za vas uvek ide vrhunska emisija. Postoji jedna osoba koja će se potpuno obradovati, a to je moja mama Biljana Dragović. Ovo je emisija ide specijalno za Biljanu Dragović i večeras je sa nama njen favorit. Njen favorit je oduvek punio štampe. Svaka emisija je negde bila u jedno vreme ispunjena sa njegovim imenom. Njegov život je propraćen oduvek, ali tek ste ga upoznali kada se on prvi put pojavio u realitiju. Prvi reality je bio te godine sam ja bio u Parovima, a te godine i on bio u Parovima. To je naše prvo i poslednje viđenje, to je bilo 2018. verovali ili ne. Danas kad sam ga video, kao da nije prestalo uopšte naše viđenje. Večera sa nama Ivan Marinković. Ti si, brate moj, prvo da ti pružim ruku, nisam te video 100 godina, ali kao da smo sedeli juče. Bukvalno. Ti si neko ko je obeležio štampu kod nas. U tom trenutku tad nije internet toliko bio ni popularan koliko je bila štampa i nisi negde mogao da kažeš šta je istina, šta nije istina. Ljudi su donosili zaključak na osnovu natpisa. Danas, kada se malo bolje pročitaju novine, shvati se da naslov i sadržaj uopšte nije isto. Da. I ti si negde okarakterisan za sve moguće. Od razvoda do očinstva, do određenih stvari šta se tu dešavalo. Tek si nekako dobio priliku da pričaš kako su mediji napredovali kada si ušao u reality, dobio si priliku da ispričaš šta je istina o tvom životu, kakav ti je život bio, koje traume imaš, kroz šta si prolazio, da uopšte nije sve ono što su pročitali. Ti si nekako izborio si se sa svim tim demonima i dok sam pisao sve ovo, ja sad da mogu da ti pokažem koliko ovdje imam pitanja, još sam se smeo, rekao, bože, ja nisam za 4 gostiju napisao koliko sam za njega i to nije ni pola. Da. Ja, znaš, stvarno imaš burna je biografija, realan život i nekako sam si se kroz sve to borio. Jeste. Je ti bilo teško, kad negde vratiš vreme, kroz šta si prolazio, danas možeš da kažeš bez da ikog zoveš, možeš da ispričaš šta je istina. Da, dobroveče Dene, dobroveče tvojim gledalcima, drago mi što te ponovo vidim, što smo ponovo negde zajedno, a da nije crni sto, jeste obojit ćemo ga do kraja, vrati. Da, pa ovo si dobro rekao, davno nisam čuo tako neku konstataciju tog tipa, a to je živa istina, da je nekada to, kada se o meni pričalo i kada sam se uopšte pojavio, da je to bilo više u tim štampanim medijima, gde, što se bazira na nekim pojedinačnim intervjuima u kojima ne možeš da budeš ostaješ negde nedorečen, jer to ne može sad ide u nekim tomovima da se svaki dan intervjuišeš i tako dalje. Tako da kroz sve ove godine koliko sam ja na tim malim ekranima kada je reality u pitanju, pa iskreno ti kažem, možda je i dosta toga rečeno, a suštinski trebalo bi mi jedno 5 sati kvalitetnog programa, što nemam negde priliku, ali negde i ne želim, da bi ja to negde sve onako sabrano delo. Sabrana dela Ivana Marinkovića. Ulje na platnu 96. Strašno. Da sve do negde ispričam. Tako da sve ovo prethodnih godina u realitima negde je to onako delimično negde ispričano, kažem ti, nije u nekom kontinuitetu, tako da se neke stvari onda i ne znaju do kraja, a i nisu verovatno dobro shvaćene. A znaš kako ljudi su imali priliku na osnovu, pa tebi se u realitiju snima život 24 časa i ti ne možeš da sakriješ ko si i šta si. Da. U suštini ljudi te prepoznaju. Ti imaš dosta ljudi koji te vole. I imaš, ajde ću da kažem, fanovi, a to su ljudi ti već godina. Da, ja to ne volim da zovem fanovi, to su stvarno ljudi koji mene podržavaju i vole i to je stvarno jedna grupacija. I su i dalje šmekeri. Dalje, pa naravno, šmekeri. Stvarno, to su toliko divni ljudi, većinu njih negde, iskreno ti kažem, i lično poznajem. Ne lično, znam ih ovako, pojedince znam lično i stvarno su jedna posebna grupa koja mene prati, eto, 10 godina. Bez njih sve ovo ne bi bilo ovako kako je, ali ono što si malo pre rekao, da se vratim, ja i dalje imam neki utisak, iako imam ta super mesta na kraju svakog realitija, bukvalno svakog, u kom god realitiju da sam bio sam tu negde u prvih 5-6, u Parovima sam bio 3 puta drugi za redom, što je nemoguća misija, ali što znači da me negde narod voli, da me podržava. Opet kažem, isto u kontinuitetu, znači nemam te oscilacije, a s druge strane imam utisak, ono malo pre što sam rekao, da sam zapečaćeno okarakterisan kao bivši
najgori, pa sad onda ide bivši muž, bivši ne znam ovo, najgori otac, najgori dečko, najgori muž, sve nešto kao loše. Ali kažem ti, s druge strane imaš stvarno ljudi koji me vole i podržavaju i negde svake godine me nekako vrate u tom smislu da uopšte ne mislim tako destruktivno. Jesi se trudio da kao pokušaš to da ispraviš, onako kao, hoću sad u narednih godinu dana da komentarišem ovako, da ispravim tu neku sliku o sebi, ili si pustio da se drugi ljudi pokažu, pa da se vidi, da sam narod izvuče šta je istina? Pa, znaš šta, to je jako zanimljivo. Lepo si sad to rekao, pogotovo ova poslednja sezona u Eliti, negde nije došlo do izražaja to što bi ljudi možda hteli da vide u meni to najgore ili to najbolje, jer sam bio negde taj čuveni komentator koji je sve te njihove greške negde stavljao sebi kao u prilog, kapiraš? Znači, na osnovu njihovih grešaka, loših poteza i njihovih životnih situacija, možda sam ove godine negde kao popravio tu sliku, ali ono što je najbitnije, i evo, poslednjih dana sam negde se otvorio, mogu reći, jer sam godinama negde ćutao, mislim ćutao, nije to sad nešto wow, ali nisam se trudio da ispravim tu neku sliku o meni, a generalno, kada bi, ono što sam ti malo preko, kada bi imao 5 sati da pričam ili kada bi mogao, imao ja živaca i nerava, da uzem da sve to negde otkucam, da napišem knjigu neku možda malu, mislim da bi bilo mnogo realnije, da bi ljudi shvatili da ja zapravo, iskreno ti ovo kažem, Dejane, ja ne vidim, ajde da ne budem lažno skroman ili nešto, možda nisam i kompetentan da pričam o svom životu, možda je kompetentnija publika i neko ko to gleda strane, ali ja stvarno mislim da u svim tim kao greškama o kojima ljudi meni pričaju, svim tim lošim karakteristikama, kako me gledaju, da je tu negde možda samo 10% moje krivice, kao što svaki čovjek ima u nekom, razumeš? Sve ovo ostalo je, moje mišljenje to godinama, tako sam za sebe kažem, da meni kao da je Bog obeleži u tom smislu, da sam neki velikomučenik koji mora tako kroz život da prolazi, sve da mu ide, ali ja se uvek nekako izdignem, uvek mi se neka vrata otvore, uvek mi se nešto tu negde, slušao sam ja i tebi prošle godine kada si pričao, meni sve se slažem što si rekao kroz neke intervjue, i većina ljudi koji me poznaju i koji mi žele dobro, često govore isto kao i ti, ali kažem ti, kad god mi se nešto lepo otvori i krene da se dešava, opet mi je neki kontra, opet neka kontra, opet se vratim u nešto i ostaje taj neki epitet mene kao neke loše osobe. Jel te pogađa to na kraju dana, ono kad uzmeš i sedneš sam sa ovo, svi smo ono jaki, ajde pred kamerama u društvu, izguraš, ništa to nije, ali onda uvatite ono, slomite u toku dana, u toku noći, kao što sve, znaš, ja na primer tebe poznajem iz parova, to je bilo 2018. godine, to je baš bilo davno i ja kada sam Jovane rekao da ću da te zovem i stvarno znam neku tvoju priču i šta si pričao tad ono, prvi put si se pojavio, šibala su te pitanja, sve si komentarisao, znam kako si prodefilovao kroz sve to i onda nekako, jedva sam čekao ovde, kunem ti si ima 700 pitanja, mislim više mi je kao ono da pratim teze, ti si se bukvalno od malena borio sa svim tim nekim demonima i sa sudbinom koja ti je sebi je sve nametnuto i tebi je bukvalno ostalo sad samo da se smeješ. Jer nema više šta, nemaju koju reakciju da ti izazovu posle toliko svega. Da, čak mi usuđuju kao da sam postao potpuno empatičan u tom smislu, što je negde možda istina, ali ja to negde gledam... Ali imaš i pravo. Znaš, kao ko bi se izvukao sa svim tim situacijama. A da, to je ovo što si rekao sada, da li na kraju dana negde sednem i razmišljam, ja nisam osoba koja pada u te neke depresije, neko će kaže da, ali kao uzmeš pa se napiješ. Stvarno nije tako, ljudi sad i dalje, verovatno, meni je ta etiketa alkoholičar oko tebe, 200 ljudi mrtvi pijani leže na podu, ko je alkoholičar? Ivan. Jeste. Ja trezan, evo, pijan si. Ja nešto napravim, neki geg, mig, nešto, počnem svem. Kao, napio si se. Gde sam se napio, druže? Šta ti je? Pratete te. Da, zato što ne mogu da se izbore. Tako da ja nisam neko ko pada u neke depresije, ali ovo je isto simbolično i dobro pitanje, zato što, eto, ti me poznaješ toliko godina i koliko toliko si pratio sve ovo što se dešavalo, ko što sam ja tvoj život,
ja sam uvek negde bio sa nekim, reći ću, uvek sam bio sa nekom ženom, uvek sam imao neku ženu. Generalno, prethodnih 20 godina prvi brak i sad ovo sa Jelenom i ovo sad između što se dešavalo, ja nikad nisam sam živeo. Nikada nisam, uvek mi je neka riba bila tu, da li to neka kratka veza ili nešto. Sad evo, poslednjih 2 godine, bez obzira što sam malo negde, i dalje imam tu, možda tek sada vidim šta znači ta, možda ti početci neke anksioznosti ili te neke, kad ostanem sam kod kuće, evo sad sam dobio psa, konačno to me malo onako, malo me vadi iz te situacije, ali kad ostanem tako sam kod kuće, mnogo imam vremena više da razmišljam i onda negde vraćam film, ali i negde preispitujem i svoje greške i sve ono što mi se dešavalo u životu i da li sam ja to zaslužio, da li sam ja negde predodređen da tako živim, ali generalno, baš lepo si rekao, više nemaju šta da mi zamere, više nema šta da se negde kaže za mene što već nije rečeno. Ovo je sad sve neko otaljavanje posla i naravno ono što je najbitnije, ta čuvena tema Ivan i njegova deca, uvek se traži nešto novo da se desi. Ali generalno ja sam super i drago mi je. Negde, evo iskreno ću ti reći, to se sećam, to je bilo kad sam mlad, baš dečak bio, već mi Ćale otišao u rat, ostao sam s majkom, sestra i ja se sećam da je meni moja majka tada rekla, to je živa istina, negde se to ispostavilo kao tačno. Moja majka je bila kod neke žene, neke proročice, nešto. Mada znam da nikad to nije ništa, ali sećam se da je nešto tako bila, kad se onako brinula za naš život u tom trenutku i egzistenciju uopšte. I sjećam se da mi je posle to mama rekla da će mene uvek u životu da budu neke amplitude, znaš, ono, od vrha pa dno, pa vrh pa dno, pa vrh pa dno, ali da me jedan svetitelj čuva, Sveta Petka, i kaže ona će, imao sam možda 15 godina kad mi je to rekla, 16, sećam se, još sam igrao fudbal, sve mi je bilo top ono u tom trenutku, i rekla da ću tako kroz život da prođem, ali da ću uvek ta Sveta Petka da me negde vrati i da ću uvek imati taj neki izlaz. Tako je i sada. Jel ti pomaže vera? Pa znaš šta, ja iskreno ti kažem, ja jesam vernik, ali nisam toliko posvećen o tome, nije mi to iskreno, možda je to, nije dobro, znam, ti si pravi vernik, ja to sve poštujem, meni to sve super i negde i moje okruženje, ali nikad, iskreno ti kažem, nisam se... Znaš ono kad kažu, kao nešto ti se loše dešava pa se moliš Bogu. Da, ono kad nemaš izlaz, nemaš izlaz, kao sad će Bog, onaj vic, ono kao Bože pomozi, znaš ono, nisam, poštujem naravno i svoju i tuđe vere, ali nije mi pomagala vera, nekako se nisam oslanjao na to, negde sam uvijek gledao da ja sam taj koji treba to da, neke stvari koje su loše u tom trenutku da rešim. Znaš zašto kažem, na osnovu toga što si rekao da je mama bila i rekla da će biti svetitelj koji da je to Sveta Petka, negde stvarno ti se to dešava i ti ćeš u jednoj godini imati takav pad. I onda odjednom, podigneš se skroz. I negde, kao možda da osjetiš neku potrebu, možda da bi ti bila neka ravna linija da ne ideš puno dole, nego da si na sredini i gore, možda bi ti bilo ono kao da se posvetiš, da probaš. Da, možda ne bi znao kako da se ponašam u tom. Otkud ovo sad, vidi dobro mi je. A što je najgore, ljudima koji prođu kroz određene situacije, kada krene da se dešava konstantno nešto dobro, delimično dobro ili dobro, počnu da privlače kao, nešto će se loše desiti. Znaš, kao nemoguće da se meni ovo dešava, kao, otkud sad to? Da, zato ja se onda i trudim, kad je to nešto dobro, ja se trudim što da sjebeš, pre da ga sjebem, da mi ponovno nešto počelo. Kada dano se da pokvari sve. Kao, legle pare, idem da ih potrošim odmah, pa vidim, pa da čekam nove, ne umem da se ponašam. Staviš na brzo biranje, što više. Znaš šta me zanima? Kroz reality i kroz sve negde kad komentarišeš ti, ja sam stari Beograđanin, bio sam u Beogradu i od uvek je bila neka ta priča. Kako je bilo odrastati u Beogradu tada, kada je Beograd nekako bio stvarno pun Beograđanina? Dobro pitanje, super su ti pitanja. Hoću ti, prvo tu moram negde da kažem da to što ja to često potenciram, krug dvojke Beograđani. To se Novosađani. Da. Ne, stvarno, ja sam, mislim, smešno, ali kao ajde negde da se opravdam. Ja to više radim zbog trenutnih ukućana u tom trenutku,
trenutku, jer tako najlakše izazoveš reakciju. To je jedna od metoda da izazoveš tu čuvenu neku reakciju ili da ih kao nešto isprovociraš, pa onda nastavim dalje. Ti me bar znaš kako ja to od njih teoriranje. Da. Tako da uopšte se nešto ne dičim posebno, niti je to neka stvar. Cela ta priča oko tih nacionalnih pitanja, koje vere, ko iz koje zemlje i na kraju ko iz kog grada, je negde stvarno omalovažavajuće za ostale ljude. Neko bi se možda, znaš, kao Beograd je glavni grad, kao evo goli Beograđani, a ja sam kao iz Novog Sada, šta, ja sam kao lošiji od tebe. Pa nije, naravno, zato ti kažem, ja to više da ih provociram. Ali ja, na primjer, ovde sam sada na Vračaru i tačno se osjeti da ima previše ljudi koji nisu Vračarci i ti osjetiš po ulicama. Jeste, to je tačno. Meni ne ide u glavu da bi jedan rođeni Beograđanin prošetao psa i ostavio govno koje veličine čoveka. Da. Znaš, ne ide mi, ali ne, majke mi ti. A toga imaš svuda, hvala Bogu. Ali, znači na Vračaru kako nagažu, brate, samo se oklizneš, kod korod banane, brate. I onda, znaš, stvarno se primeti i dosta toga se promenilo ovde. Ja znam kad sam pričao sa još određenim ljudima koji su rođeni ovde, kaže nikad kao, stari Vračarac tačno ima mesto gde ide da popije kafu, gde će da ruča, gde se sedi, ruta kad se šeta. I kaže kako su zgrade na početku bile, kaže ovo sve što vidiš što nema parkinga, to je zato što su samo dolazili naglo ljudi i samo se dizalo bez... Dalje ne znam odakle ljudi ovoliko. Krca to. Ti si našao parking odmah, ja ga ne nađem nikad. Da. A zamisli ovo, brate, ja po godinu dana nisam tu zadnjih 4 godine i onda dođem, vidim 216 zgrada oko mene novih. Kao prvo što prođem kroz kraj, kao aha, ovog su srušili, ovde je već nikla zgrada, kupuje, da ide. To si dobro rekao, znaš šta, pitao si me, nisam zaboravio kako je bilo odrastati u Beogradu. Beograd jeste po tome specifičan, jer je stvarno negde postoji metropola i najveći je grad i to si dobro rekao, svaki deo grada je poseban. Ja umem, na primjer, da prepoznam tačno, verovo ili ne, mogu ovako vizualno kad vidim čoveka da kažem da li ovo je sa Vračara, ovaj je 100% tamo negde s Karaburme. Ima taj mentalitet, stil oblačenja, znaš, to apsolutno postoji. Što se tiče Beograda, znaš šta, velika je razlika. Dobro, sad je već to moderno vreme koje negde moramo svi da idemo u korak sa njim. Ja se trudim da ne idem, više sam taj neki staromodniji tip u smislu ne menjam svoj stil oblačenja, ne menjam parfem koji mi se dopada, ne menjam mesta na koje izlazim. Evo, najsvežiji primer i to mene onako ubije kad čujem da je taj neko iz Beograda i kaže bio sam u Botegi na ručku, kao da je Botega, ja ne znam šta, ja nikad nisam ušao u tu Botegu, ja verujem, bio sam 10 puta u galeriji, nikad nisam ušao, ne zato što neću, sad ne bi iz principa. Beograd ima toliko kultnih i dobrih i lepih mesta, kao što si rekao, Vračarac zna tačno gde ujutro ode da popije kafu, da ne pričamo o kafanama i restoranima i milijardu, znaš, nije to Ćuprija, pa sad imaš 2 kafane i to je to, nemaš ti da biraš, druže, gde ćeš. Imaš 2 kafane i 1 diskoteku. Subota, petak, izvolite u tu diskoteku. U Beogradu imaš milijardu mesta i zato je negdje ovo što si rekao, ljudi koji su došli u Beograd, prvo, ja smatram da neko ko se preseli i počne da živi u Beogradu, ima apsolutno pravo da sebe naziva Beograđaninom. Ne mora da je rođen tu, ali ako već neko duže vreme živiš negdje, imaš pravo da kažeš da si tu. Ali narušavanje toga, ti ljudi možda, zato se gubi taj kult i krajeva beogradskih. Kažem ti, u moje vreme, ja sam negde tu, lokal patriota u smislu moje Tašmajdan, ja ne bi menjao taj deo grada i mesto življenja u životu. Ja sam jednom otišao sa bivšom ženom na Novi Beograd, hteo sam da se roknem, kao da si me bacio u Razaru u svemir i ne znam gde je levo, ne znam ulice, ne znam ništa. Jesam se navikao vremenom, taj neki deo tamo u paviljonima, ali meni je moj kraj najlepši. Generalno volim Beograd. Ja volim da sednem u auto i idem samo vozim se po Beogradu, po tim nekim malim uličicama, to meni je super. Ja sam kada je Mili rekao, kao ide sedi u Vampirac, ono i kaže vozi se po VG-u. Ko? Mili, kada je govorio Mili, da, Vampirac neki, u 5 ide neki autobus prvi, ne znam odakle i kao... Vampirac. Kao Mili je kralje. Ja kažem, on je stvarno, ako je neko još za reality da ga samo... Ja hoću sad da ga, iskreno ti kažem, čujem da živi, viđem se ja sa Rakcem,
jer moj kum se viđa često sa Rakćem, i Mili je u Beču negde tamo snalazi se, ja pitam Rakća, pa kako se snalazi? Kaže, šta kako se snalazi? Taj gde ga baciš, on se snađe. Bukvalno, on može sve. Bukvalno sve. Preporučio bi ga za reality, vidjet ću. Kada smo ti i ja živeli zajedno, meni su ostale neke priče onako upečatljive i to su neke priče koje ja mislim da svako nekako vuče tu neku priču sa sobom i cijeli život ti ostane ta neka žal. Ja se sjećam kada si ti pričao o svom ocu i pričao si da si non stop izlazio i čekao si da se on vrati. I nekako ta slika mi uvek, kad tebe vidim na televiziji i kada ti nešto pričaš, meni uvek kao pojavljuje mi se neki dečak koji kao trči sa loptom i stojiš i gledaš negde i niko ne dolazi. Da. Koliko odlazak tvog oca promenio život cijele porodice? Ja, eto, skoro sam i o tome baš pričao, evo, na primjer, samo ću malo digresiju ti napravim. Te neke životne priče u tom realitiju u kome smo ti i ja bili, pa i u ovom sada, negde su izgubile, to je sad već postalo, ako pričaš o tim stvarima u realitiju, ti si pravi žrtvu od sebe. A sjeti se, u Parovima kad smo bili, toliko je bilo tih nekih životnih priča, što nas ukućana, što ljudi koji su dolazili sa strane. Meni je to lično, nevezano uopšte za reality, ali to je prilika da negde neke stvari ispričaš, meni su to nekako najbitnije životne teme. Volim da saslušam, volim da se poistovetim sa ljudima koji su na taj način kako sam ja izgubio roditelja ili na neki drugim, volim to da čujem, da se poistovetim i tu negde tražim. Nažalost, to više i kada ispričaš, kao što sam ti rekao, ja više o tome nikad ne pričam, trudim se, molim Boga da me niko nikada ništa ne pita vezano za to u realitiju, da ne bi imao taj sindrom žrtve, iako su neki to pokušavali ove godine da rade, ali više to, kažem ti, ne prolazi. Znaš šta, iskreno ti kažem, najveću zaslugu za taj period bezbrižnosti je imala moja majka. To tek sada vidim, mislim sada, poslednje vreme, poslednjih godina, jer verujem da je fascinantno svakome i da čuje sada da, ne daj Bože, izgubiš jednog roditelja, a ti si mlad dečak od 12 godina pred pubertetom u gradu koji se zove Beograd i to u godinama koji se zovu 90. Da. Najgori mogući period. To je najgori. Znači ja sam tada imao 12 godina i to je bila 91. godina kad je on otišao i sad narednih 4-5 godina su i ekonomski i bilo koji drugi način bili najgori period i u državi, a pogotovo u Beogradu, a ja sam muškarac koji je pred pubertetom. Zato kažem da je moja majka imala glavnu ulogu u tome. Meni je to tada delovalo sve kao normalno, ali iz ove perspektive vidim ne vidim, nego znam da nije bilo lako izaći na kraj, kao što sam rekao, iz ekonomskih razloga, jer tad su bile inflacije, mi smo živeli vrlo skromno, imali smo tu neku pomoć države zbog nestanka oca, ali generalno je bilo jako teško, ali moja majka se potrudila da sestra i ja nekako izađemo. I moram da kažem da me negde i taj sport gde mene Ćale praktično uveo u fudbal, on nikad u životu nije čovjek šutnuo loptu, pojma imao, ali bio je, na primer, veliki navijač OFK-a Beograda, ne Zvezde i Partizana, on ti je stari Beograđan, naš Rad, OFK-a Beograd, to su bili klubovi koji su nekada bili stvarno giganti. I mene je Ćale negde od malena usmeravao na fudbal i na taj OFK Beograd, gde sam i ponikao, gde sam negde završio omladinsku školu i mnogo mi je pomogao taj sport. Ja verujem da danas ja možda i ne bi bio živ, iskreno ti kažem. Jer drugovi pored mene, neki su pokojni odavno, većina su negde, ja nemam sad tu, mislim, naravno da imam drugove iz kraja, ali ta neka ekipa s kojom sam se ja družio u to vreme, većina su negde nekom stramputicom otišli. Ne znam da je neki ostvaren muškarac, da je negde, znaš... Da nešto napravio kao. Da bilo šta napravio, da ima neku porodicu i to, ne znam, stvarno, retko ko. Čas izuzecima, naravno, sad ne mogu ja sad sve da pamim. Zato ti kažem, ja sam imao toliko poštovanja prema svojoj majci, bio si ti mlad. Vidi, to je vreme, na primer, ja sam imam imao sam 14 godina, imam 14-15 godina i sad
prvi izlasci u kraj, pa prve diskoteke Beogradu i tad imao brdo diskoteka. I moji vršnjaci u to vreme su, na primer, mogli svojim roditeljima u tom trenutku se ne jave, nisu bili mobilni telefoni, gde izlaziš, ti ne možeš sad dete nađeš, nema on mobilni telefon. I imali su tu neku slobodu od svojih roditelja da ostanu celu noć, da se ne jave, da prespavaju kod druga, kod drugarice, kod neke ribe, ja ne. Ne zato što mi je majka branila i bila stroga, naprotiv, ja sam imao to neko poštovanje. Kao da sam tada osjećao već da ne bi trebao da i napravim još neku veću traumu, osim toga što je izgubila muža i što je ostala sama sa 2 maloletne dece. Tako da, Dene, ja nikad u životu nisam prespavao negde, a da moja majka to nije znala, nikada i nisam pravio probleme tipa dolazim u 4 noću pijan ili, ne daj Bože, neke druge stvari da sam radio, baš iz tog nekog poštovanja. I to sad sve kad je prošlo, negde sam zahvalan, nisam posle imao neki sjajan život, ni ja, ali evo, živ, zdrav dan danas, 47 godina, negde sam se izborio. A ta uloga oca, kažem ti, falila mi, ali nekako je majka to nadomestila, čak i moja majka nikada nije, bar da ja znam, imala nakon toga nekog muškarca, kao da nije htela, niti nam je jedan muškarac ušao u kuću, ne daj Bože prespavao sa mojom majkom, ali ja mislim da je ona tu nas isto štedela, pogotovo mene, jer sam imao tu neku odbojnost, verovatno je prepoznala da se ja ne bi složio sa tim, jer sam ipak muško dete koje je izgubilo oca. Tako da, iz ove perspektive, meni to sve deluje, ali dosta puta razmišljam o tome i onako sklapam kocki. Jel više ličiš na oca ili na majku? Ja sam isti otac, šta ti? Stvarno? A meni kad kažu, pošto više kažu krezav je bio, ja sam stavio nove zube, aj sad to je, znaš, onda sad mi govore kao vidi ko hiti stomak. Ja kažem, dobro druže, kad dođeš u 47 godina i budeš ovako, vidi, ovo je moja krivica, jer ne treniram i tako dalje. Ali ja sam u 30 godina, kakvi su sad ovi po realitiju, bio stvarno Apolon. A ne ovaj Apolon sa Zvezdan. A onda kad nemaju treće šta da mi kažu, to je već ovo krezavi, to više ne postoji, ne može da mi kažu, ja nikad nisam bio krezav, ali ajde, nosati. Mene ceo život u kraju su zvali kao, ali nije ovo nos ni od čega, jer oni misle da je, ko zna da je meni neko razbio. Ovo je nos moga oca, svaku sliku koju pogledaš, ima ih brdo, ja imam nos na svog oca, znači ja sam preslikan, čao, preslikan. Ja se sećam kad je Đus pisao onu pesmu, pa ima ono, jer moj nos je moj ponos, to je ludilo. Sećaš da si imao neku pesmu, bre, da ti Đus napisao? Bože, čega se ti sećaš, deki je? Sad kad si spomenuo, to je... Nešto mi sad kroz magu se sećam. Đus jeste pisao neku pesmu, pa šveg. Imao je himnu neku, je pravio parova, šta je radio? Pa je za tebe, jer moj nos je moj ponos. Pa bila ona pesma od John Travolta, Groznica, danas subotnje večer. Jao, šta se ti... Pa sad kad ti spomenuo nos. Da. Sad ću da kažem, evo, kad budu pogledali ovi moji šmekeri, neka nađu taj, negde neka iskopaju taj klip. Na Facebooku. Na Facebooku, pa da, ovi su moji na Facebooku aktivni, tako, super. Zato što, stvarno pamtim, znaš kao, još kad sedneš pa mi se, ono flashback, samo mi se vraćaju, znaš. Brava, dobro i meni, ali sad nešto, vidiš, ja neke stvari pamtim, ali neke ne. Koliko je teško bilo tebi, eto imao si 12 godina, koliko je teško bilo, ti si bukvalno morao da prihvatiš ulogu muškarca u porodici, jedini si muškarac tu, sam si rekao, Beograd, glavni grad, 90-te, u kraju već počinju da se bave svim i svačim. Znaš, ti nemaš neku tu zaštitničku figuru, pogotovo u to vreme, otac je imao baš neku tu ulogu da spremi sina za život. Znaš šta, sjećam se jedne situacije, to je bilo pre nego što je tata otišao, znači moglo je da bude samo kad sam imao 10 ili 11 godina, jer pre toga ne vidim, jednostavno nije moguće. Ja sam se prvi put došao u sukob sa jednim školskim drugom, ja sam inače uvijek tako bio onako mršav, ali u tim godinama sam već počeo da rastem, baš sam bio nizak, prvi razred sam bio najniži u odeljenju. Već oko 5. razreda sam počeo naglo da rastem, zato imam sad te neke probleme sa lumbalnim delom, to mi je odavno jedan fizijatar rekao. I prvi put sam, pa eto, možda sam imao 11 godina, znam da je otac bio tu. I dobio sam, nabome jedan dečko. I meni je to bilo,
Ja nisam bio u tom smislu problematičan nikada do tada. I ja sam otišao kući, a taj što me je udario je došao sa njih 30. Maltene su me pratili od školskog dvorišta do kuće, pošto je to 300 metara, 400, moja škola blizu. I ja sam se usro, rekao, šta je sad ovo, brate, šta će ovi sad svi da me biju? I izašao, Ćale pita, šta je bilo? Ja kažem, ne znam, ovi svi došli ispred zgrade, hoće me... Moj Ćale izašao, a ne bio u fazonu, malo, šta hoćete ovde? I izašao, rekao, i ko je taj? On rekao, ja sam, rekao, dođe, rekao, vi drugi sklonite se, izvolite, kaže, pobite se ovde. I ja sam bio u fazonu, vidi ga, ovaj Ćale nije normalno. Ćale me namešta. Ćale me namešta, a mrtav Vladan, znaš. I ovaj kao dečko, kao, šta je, kaže, pobite se. I mi smo se tu kao pobili. I ja sam tu dobio tu snagu, mislim, ne fizičku, nego negde sam se opustio, jer mi je otac... Da, podrška, da, podrška. Posle tog dečka tuko jedno 30 puta. Kako da vidiš? Da. I još, Polin, tuko sam se stalno, normalno, to je neko bilo vreme, meni to je nama bilo normalno. Čak smo išli da se bijemo, da pokažemo jednim drugima ko je glavni u kraju i to. Vratit ću se na ovo što si me pitao. Nakon toga je otac otišao, ali mislim da mi je baš tim činom te večeri tog dana, kao da mi je dao tu neku snagu da nastavim da budem, i posle toga više niko nije smeo da mi prismrdi u kraju, nikad u životu maltene. A zaštitnički jesam bio nastrojen, što se majke tiče, to sam negde objasnio da sam negde poštovanjem negde pokazao tu neku privrženost i zaštitu. Što se moje sestre tiče, one starije od mene 3 godine, prema njoj stvarno bio sam možda tada i okrutan negde, isto kao što sam ti rekao za majku. Kad sam čuo da moja sestra ima nekog dečka, meni je to bilo, znaš, ono, kao katastrofa, kao. Da ti ne pričam poslovno, da sam imao i problema nekih, i tu sam morao da reagujem sa njenim nekim dečkom i tako dalje, ali uvek sam bio zaštitnički nastrojen, ali opet je sve to nekako, deki, prošlo, nije bilo nekih velikih ekscesa, nekih problema, nekih traumatičnih situacija. Nekako smo izgurali i to, kažem ti, to punoletstvo, sve to nekako brzo proletelo, hvala Bogu, bez ikakvih nekih loših stvari. A šta se tačno dogodilo tvom ocu? Pa ništa, moj otac je bio veliki Srbin, na prvom mestu patriota, neko ko je bio taj deo inteligencije koju ja posjedujem ili šta već, kako to zovu, negde sam apsolutno nasledio od njega, bio je prepametan čovjek. Pročitao milijardu knjiga, da životno bio iskusan, previše iskusan. To ono čak i ja što pamtim, a posle sam već i negde mi je majka pričala. I on je jednostavno odmah na početku rata 1991. odlučio da dobrovoljno ode. Dobrovoljno? Da, dobrovoljno. On je dobrovoljac. I to isto pamtim, to je scena negde koja mi je ostala. Mama je otišla da radi na posao ujutru, radila u FAMU su čuvenoj stara jugoslovenska firma, tu na Dorćolu. Sestra je spavala, ja sam spavao, u istoj smo sobi bili i tata je bio u dnevnoj i sad, čini mi se da li sam ja išao pre podne ili ona u drugu smenu, različite smene smo bili u školi, osnovna škola, i znam da je samo mene probudio i da mi je, znači ništa ja nisam znao da on ide čovjek, nemam pojma, niti sam ja tad znao koji je to nivo rasta u tom trenutku, doduše tad je tek počeo rat u Hrvatskoj, završilo se ono u Sloveniji, nisam ja kao dete bio toliko obavešten o svemu tome, on me samo probudio i rekao mi, bukvalno kao iz onog filma Sine, ide tata, ali bukvalno je tako bilo. Ja sam bio u fazonu, kaže, ne brini, vratit ću se. I kroz maglu pamtim bukvalno odlazak njegov sa vrata, sa nekim rancem, posle sam saznao da ga je, mislim, mama je znala, mama ga je i pripremila, dala mu te neke osnovne stvari, tako da meni to nije bilo nešto kao strašno, međutim, vrlo brzo se sve negde odvilo
pamtim isto da je posle nekih možda 15 ili 20 dana nam čak poslao razglednicu, bio je tada tada je ta dobrovoljačka ekipa bila stacionirana na planini Papuk, to je kod Šida, to je negde granica Srbije i Hrvatske, oni su bili kao u nekoj pripravnosti, nisu još bili poslati na određene terene i da nam se javio da mu je mama tada isto poslala neki paket, tipa čarape, vunene, znaš. I meni je to tek tada izgledalo, pa ništa, on čovjek kao da je u vojsku, otišao, vratit će se. I vrlo brzo, posle jednom mesec dana, 2, majka više nije imala kontakt nikakav, nije ni tad bilo, on se valjda povremeno javljao jednom u 15 dana, ali u tog trenutka više nije imala kontakt. Tada su već krenule te baš do žestoke borbe u zapadnoj Slavoniji. I šta se onda dešava, da ti sad ne dužim previše, opet posle nekog vrlo kratkog vremena, znači kad više nije bilo nikakvog traga ni glasa, mora brzo da se reaguje, da se vide gde su ljudi, znači nemaš ti tek tako neko otišao i sad neko odgovara za tog dobrovoljca, nije on otišao pa ko te jebe sad, radi što hoćeš ako rikneš, ko te jebe, bacete u jarak. Ne, morali su odmah da reaguju te neke organizacije i sami ljudi preko kojih je otišao i on se vrlo brzo proglasio nestalim. Meni je to tada bilo čudno i posle sam se nešto raspitivao, taka jednostavna procedura, da li je nešto malo manje od godinu dana ili 6 meseci, nisam siguran, čovjek se proglašava trajno nestalom osobom. Nakon toga mi smo radili DNK, Crveni krst, sve te neke međunarodne organizacije godinama, nakon toga IHH, ništa nismo našli, ali poenta da se posle isto nekog određenog vremena pojavio čovek koji je došao kod nas kući, isto se Marinković preziva, to pamtim, on je tada bio mlad, ja čak se i njega sećam kad je došao da nam kaže, to je bio jedini trag čoveka koji je bio s mojim ocem i koji nam je prepričao situaciju, a situacija je sledeća, oni su, bila je ta potpuno ofanziva na ta neka sela i tu, i sad da li je vojska tadašnja JNA koja je još bila kao na toj našoj strani se negde već raspalo, nisu imali komandu, svi su poslati tu i taj neki odred ili ta neka grupacija ljudi gde je bio moj otac, oni su poslati da brane određeno selo, međutim bili su okupirani i nisu imali nikakav izlaz i taj čovek koji je bio kod nas kući je rekao kako je on uopšte živ, pošto je došao kod nas kući, da je moj otac imao 50 godina kad je otišao, tačno. Tu nisam srećom još povukao na njega, on je rano ostao bez kose, imao je i osedeo i bio je baš ono zalisci gori nego ti i ja, u stvari ti još i nemaš, meni krenuli isto, ali on je sa 30 godina osedeo i imao je bradu, sedu i zvali su ga Beli Vojvoda i da je moj otac njima rekao, svi koji su mladi, koji imaju šanse još da pobegnu bukvalno, da odu, da će on da ostane tu i da je bukvalno sam maltene sa još 2-3 ljudi ostao da pokuša kao da odbrani te meštane i to i da ga je nakon toga posle 2 dana da su oni pobegli i da ga je nakon toga video mog oca kako ga vuku zarobljenog po nekom, to je ciča zima, bila neki decembar, mi imamo i taj datum koji obeležavamo, taj 13. decembar kao neki znak da je tog dana verovatno ubijen. Da su ga vukli bukvalno zarobljenog, maltret neki žešći. I još ovo ću da ti kažem, nakon toga, narednih 25 godina, mi nikada ništa nismo saznali, ni DNK koji je uziman i od mene i od moje bake pokojne, od moje sestre, nijedna organizacija nije našla ni jednu kost, ni jedan trag. I zamisli, molim te, šta se dešava. Moja majka je preminula 9. septembra na tatin rođendan 2015. godine. Sad slagaću te, 2 dana posle toga je bila sahrana moje majke i sutra dan ja ostajem sam u stanu sa bakom pokojnom, baka mi je bila tu, mamina mama, i zvoni fiksni telefon. I ja se javljam, kaže, dobar dan, ovde inspektor Ivan, treba mi Ivan Marinković. Ja kažem, ja sam,
Koji rekao inspektor, što mene zove inspektor? Do tad nijedno delo nisam imao, nikakvog posla sa policijom nisam imao. Kaže, kao bi mogli dođeti kao sup tamo u Kneza Miloša. Mislim se, ja koji sup imao u Kneza Miloša, šta mene ovo neko zajebava je? Kaže, pa ne mogu da vam pričam preko telefona. Rekao, molim vas, slobodno mi recite. Rekao, nisam ja neki kriminalac, ništa nisam uradio, recite mi o čemu se radi. Radi se o vašem ocu. Ja rekao, dobro, i stvarno vidim ja sup, ima taj glavni, onaj sup, preko puta što je bio bombardovan. Tu postoji to neko odeljenje za te ratne zločine i uopšte za sve to. Jedna mala kancelarija gde rade dvoje ljudi i čovjek mi ja došao i on kaže, Ivane, imam nešto da vam pokažem, kao, jeste spremni kao psihički da vidite ovo što ću vam pokazati, radi se o vašem ocu. Ja kažem, Bože, lo moguće, 30 godina se moja majka bori da nađe ono deo istine neke, gde je bar bačen ako nije zakopan negde. A svake godine se i sa jedne i sa druge strane pronalaze i dan danas masovne grobnice i tako dalje, svake godine. Ako je moguće dan posle majčine sahrane sad ovo, ja... I ništa, otvorio mi je čovjek novine, to je novina kao naša politika, naš onaj veliki format, mislim, iskopirana novina, ali takva je bila, to su neke tamo lokalne novine pošto je on bio tom, zadnji put je viđen u tom nekom mestu, zove Ćeralija, okolina Pakraca, i čovjek mi vadi novine, ono, intervju sa mojim ćaletom preko 2 strane. Naravno, on je tu opisan na ružan način, jer ga je suprotna strana intervjuisala kao zarobljenog, njih 5 zarobljeni, pa onda velika slika, samo moj otac kao vođa, kao nešto, znaš. I rekao mi inspektor, to što piše za vašeg oca, to nemojte da uzimate zdravo za gotovo, kao da su oni tamo bili nekog, pa su ih ovi uhvatili, pa da su igrali nogomet sa nečijim glavama, meni to bilo skandalozno, ali kaže, to je ta ratna propaganda koju u tom trenutku svaka strana je pisala za suprotno drugačije. To je poslednje što su oni uspeli da nađu. Znači, oni su se godinama borili, ta kancelarija, između ostalih, da pronađu, to im je negdje i zadatak i posao, to je jedino što su pronašli, ali ne mogu, pitao me da li sam ja istraživao nešto pre toga po YouTube-u i po internetu, da bi nešto mogli da uporedimo i tako dalje, međutim ja nikada ništa nisam imao. I sestra i ja smo pokušavali na milijardu načina, ali nikad ništa. I to je bilo, ja sam to pročitao, pogledao i rekao, ništa, ovo nam je jedini trag. Da. Ali zna se da je tu sad više tih novina nema. To je bilo pre 30 godina. I ostalo je na tome da će oni da nastave potragu i da će mi se nekada javiti. Ja i dalje imam taj isti broj mobilnog sada, pošto fiksni nemam više, to sam ukinuo. Ali svakako bi me našli da ima nešto, bili su u fazonu, nastavit ćemo da tražimo, međutim... A šta ti negde misliš, ono, kao kad... Ja znam tačno šta je. Vidi, sad kad bi mi neko to potvrdio, tu bi bio najsrećniji, i ovako sam ponosan i srećan. Tačno znam šta je, jer znam ko mi je bio otac, kakve je naravi bio i karaktera, i zato što znam da je moj otac otišao dobrovoljno u rat, jer je bio prepametan. On je tačno znao koje vreme nastupa, koliko će nama i mami i meni i sestri da bude bolje ako on ode. Prvo, a bio je, na primjer, protiv tadašnje vlasti, on je bio antikomunista, on je komunista od Staljina, to da je Titan, katastrofa, bio na Golom otoku čovjek sa 18 godina, ali je govorio protiv Tita u to vreme. Ma nije jebao sistem. I on je tačno otišao, jer je znao da će nastupiti to loše vreme, te 90-te, uopšte u zemlji, ne mislim na onaj kriminal, nego na ekonomiju i sve ostalo stanje, i da će država da zaštiti nastradale. Znači, on nije otišao da bi se vratio. To je broj 1. Ja sam tačno znao da je on otišao. Njemu je on je bio spreman da da svoju žrtvu i svoj život za svoju zemlju, jer bio, kažem ti, nema većeg Srbina na svetu od njega, koga ja poznajem, nije bio šovinista u tom smislu nekom da nije voleo nekoga. Moja baka je... Patriota. Patriota, da. Klasičan.
I znam da je to što nam je taj čovjek ispričao sve dok živi, sve dok je bio tu, to je tačno moj otac koji je bio spreman u trenutku, kaže, deco, ja sam tu negde, kao da sam povukao taj neki gen, ja isto imam potrebu uvek neke mlađe, u realitiju, znaš i sam, uvek sam stajao na strani nekih devojaka, pa i za onu tvoju bivšu, jednu sam ginuo u sezoni 7 i branio tvoju i njenu ljubav, a ona otišla kod drugoga, ja bu dala ispod najveća. Ja sam tako zaštitnički nastavljen, tako da znam da je moj otac. Izvini, Jovana, mislim, ništa ovo to sve. Pa dobro, šta sad? Ne, šta je Jovana sve pročitala, pa to je ništa. Pa dobro, to je sve naš život, šta sad radimo, brate? Možemo. I kažem ti, znam da je sigurno u tom trenutku to radio, rekao, slobodno idite, da mu je negde bilo bitnije da spase nečiji život, pa makar on, i da je sigurno otišao u njihove ruke, svesno, možda ih je i zajebavao i drko, to je moj otac. Tako da, a opet kažem ti, mi smo na osnovu pogibije, nestanka oca imali sestre i ja do svog punoletstva, a moja majka do smrti, do kraja svog života, imali smo tu novčanu nadoknadu, da to se zove invalidska penzija koju svi primaju, koja je bila izuzetno dobra i koja je nama stvarno omogućila u tim trenucima. On je čak i moje majci rekao, ovaj što je na vlasti sada, tadašnji Sloba Milošević, on bio protiv toga, učlani se, kaže, u tu stranu. Moja majka, otkud sad to? Znaš, ona ne zna, da se nije bavila tim, niti zanimala. Tu se učlani. Sve će da bude u redu. Tačno je znao kako da nas negde, da nas ušuška, a opet da zadovolji taj svoj, kako se to kaže, neki poriv prema tome, da negde bude, kao da je otišao svesno da pogine, ali, znaš, jer od kuće ne bi mogao da se bori, onda bi ga to izjedao. Ali evo ti sad kažeš da je svesno to radio i jer ga negde možda osuđuješ, da li ga možda kriviš za to što si ti izgubio taj neki... Ne, znaš zašto ne? Logično je ovo tvoje pitanje, ali mnogo je on unapred razmišljao. Moj otac je bio moler privatni i dobro je zarađivao i radio, ali iskreno ti kažem, ne krivim ga, osim tog gubitka oca kao figure, mislim da je mnogo neku bolju stvar. Kažem ti, mislim da je pola negde nas ušuškao, a pola hteo sebe da zadovolji. On je jednostavno takav bio. A i znao je, moju majku je jako voleo i on je ceo život govorio, i to sećam kad sam bio mali, da je to žena borac, da je to žena, to jeste sebično s jedne strane, da ostaviš porodicu. Možda ja i tu grešim, možda je on i planirao da se vrati, ali kad je već i nije planirao sigurno tu situaciju. Tako da možda je i hteo da ode na neko određeno vreme da zadovolji svoje neke lične interese i neke svoja lična ideale i da je možda planirao da se vrati. Ali eto, sad desilo se kako je i to je to. Koliko te na taj gubitak negde formirao kao čoveka i oblikovao? Pa, znaš, opet u tim mladim godinama ostaješ bez oca, ostaješ bez tih nekih saveta, ostaješ bez ono da pitaš nekog, da te neko usmeri u život, jer tad nemaš ni novine da pročitaš kako treba, nema nigde informacija, loše vreme, loše obrazovanje, nemaš nikakav izvor. Kapiram. Ja i sad kad pogledam tako ljude mojih godina, pa i dalje su im normalno, hvala Bogu u stvari, ne normalno, hvala Bogu živi oba roditelja, ja odavno nemam jednog, a već 10 godina nemam ni drugog roditelja, negde tek sad kažem, vidio ljudi imaju roditelja, ja sam i zaboravio da imam, znaš, maltene da sam ih imao, pa rekao sam ti malo pre, negde me je formiralo sad, da li na bolji ili na neki lošiji način, ne znam, ali opet živ sam, zdrav sam, imam skoro 50 godina i dalje se negde barabaju sa mnogo mlađima od mene i u realitiju i uopšte u životu i negde ne umem da objasnim kako me je formirao i da li je to neka, da li bi ja možda bio bolji čovek ili uspešniji ili u nekom drugom smeru da mi je otac bio sve vreme mogo odrastanje, to ne znam, jer jednostavno nisam živeo sa tom činjenicom. Da. Tako da, ne znam, iskreno ti kažem, ne znam šta bi ti odgovorio, kako me je formirao, da li je pogrešno ili ne, opet negde kažem ti, mislim da je majka zaslužna, mislim da bi bio ko zna gde da mi nije bilo majke, eto, to je sigurno, jer kroz taj period
tih 90-ih, ko nije to prošao, taj ne zna šta je. To ti je na svakom ćošku bilo, ti je virio đavo. Gde god se okreneš je đavo. To su bili po žardinjerama, si mogu da nađeš pištolje po Beogradu, pucnjave, pogotovo tu kod mene u kraju, Zvezdara. Da, ima sad te, Druže, nije bilo dana dene da mi ne prođemo kroz kraj ili da sutra ujutro ne otvorim novine da vidim da je neko upucan, ubijen, mrtav, droge bilo koliko hoćeš, katastrofa. Ba, sećam se, moji drugari su tad počeli da piju one, kako zove oni, troni. Aha, da. I onda je bilo moderno, znaš kao, na gutu, ja nisam ni znao šta im je. Uradi se brazer. Ja sećam se, tad sam već imao nešto 17 godina, ja uzeo neki auto, idem kao, vraćam se išao sam u Drapšin dole na Dorčulu, pred kraj Drapšin, i kao, a dogovorio sam se pre toga, pošto mi tadašnja devojka išla u 5. Beogradsku gimnaziju koja je tu na Tašmajdanu, ja se dogovorim sa mojim drugom, kod njega mi je taj auto, da on nju pokupi iz 5. gimnazije i da se dovezu, da dođu po mene na Dorčulu. Druže, em što ih nema, ja se vraćam tramvajem u kraj, rekao, što niste došli? Oni komirani auto gori nešto, rekao, šta je, on nije ni znao da vozi, on bacio u prvu i vozio sve vreme prvom. Otišla lamela, otišlo sve spržio, a oni mrtvi, rekao, čime se ovi drogiraju, ja nisam ni znao šta, koja je droga, šta je to, druže. Oni se nagutali unutra doneo, pa tada je bilo moderno, svi muškarci po Beogradu, znaš, i dan danas vidiš, raspored časova, ja to zovem, to je bilo, znaš, to se više urokaš i onda da te ne boli, da napraviš što veću onu rupčagu ovde sebi, da ti ostane to ožiljak, to svi imali, ja nemam nijedan ožiljak, nikad u životu nisam uzao sebe da... Da, i kako vreme. Pa sad ti zamisli šta je tu bilo, znači, droge, pištolja, kriminala na sve strane, svaki drugi muškarac je imao mogućnost da ode bilo kojem stramputu. Da. I da završi. 100 puteva ti je otvoreno. Tako da negde sam, da li svojom voljom i htenjem i željom da negde ne narušim ugled svoje porodice i da negde ne obrukam majku, a samim tim i oca, negde smo, kao da smo izbalansirali i majka i sestra i ja, da sve to tako nekako dobro prođe. Slušaj ovo sada, svi su te nešto ispitivali i video sam do gostovanja i sve sam propratio i uvek te pitaju tvoj odnos sa Gocom Tržom, to je nekako ono kao obeležilo cijelu epohu. Ja se sećam kada si ti pričao u realitiju, šta se sad sećaš? Kako ste se vas dvoje smuvali i da ste išli na koncert Jelena Rozga. Ne, to si pomešao. Šta je? To sam išao na koncert Jelene Rozge sa jednom devojkom s kojom sam bio nakon razvoda od Goce. A nakon razvoja, ja sam... To je druga devojka, ta koja je bila tad inkognito, nije se smelo znati. Nju sam vodio na koncert, tad mi je Jelena direktno ostavila karte. A ja sam mislio da je to bila sa Gocom. Ne, s Gocom sam išao... Kako ste se upoznali ti Goca? Sa Gocom sam, sad ću ti kažem, pa ja sam prodavao neku garderobu, firmiranu, neku markiranu, dobru. Ispod ruke? Da, pa normalno. Sve što sam ja radio. A moja drugarica jedna je držala jedan kozmetički salon, pedikir, manikir, te zajednice, gde je dosta tih pevačica dolazilo, između ostalog i Goca. Ja sam gotivio tad njenu muziku i znam da sam otišao sam kod te Marine u salon, tu je bila Goca, prodao sam mi neke haljine, neke stvarčice, ne mogu da se setim, i to je bilo ono u fazonu. Ja je tad rekao, sećam se, rekao je, alo, naručio sam tvoj CD, tad se naručivo taj neki njen CD preko nekih novina, nešto, pa kao dobiješ, nikad mi nije stigo. Ono kao stvarno, kao sad ću ja ti dam, dala mi taj CD, ništa, čao, dala mi lovu, ja prodao, otišao, ništa. I posle nekih možda godinu dana, 2, ne sećam se, 3 možda. Tu na Vračaru, baš jedan lokal u kome sam na kraju slavio kada mi se ćerka rodila, proslav u tom lokalu, baš sam namerno išao u taj lokal. Tu je bila neka živa muzika i jedna moja drugarica tu iz kraja je bila to veče tamo i zove me na telefon i kaže, aj tu sam, kao aj dođi, kao dobra je muzika, a ja taman ušao kući.
nešto 11-12, na primjer, ja već sam se skinuo i rekao ne mogu, rekao Nataša nema šanse, rekao mrzim, ajde dođi, kao nema zajebaš, rekao s kim si tu, još mi ona kaže, tu je sad neka, i zaboravio sam ime, neka njena drugarica koja je bila moja bivša devojka koju baš nisam želeo da vidim, neka dalabu. I ja kažem, ma rekao, tek sad neću da, ma kaže, nebitno je ona, ajde, kaže, tu je Goca Tržan, sad sam videla kao evo sedi pored nas. Ja kažem, stvarno, rekao, super, ajde doći će. A mislim, kao, nagovorila me ovako, nisam ja baš zbog Goce otišao, ali ispalo i ništa, sedeli smo tu separe pored separea, sećam se. Ona je bila tu sa Moby Dickom i sa još jednim drugom kojim posle postoji moj drug. I ništa, sad mi smo tu nešto kao muzika, ja sam se nešto smorio i kažem tu i drugarici, ajde, ako idemo u Orao da pojedemo picu i idemo kući. Ajde, kao nema još, kao baš je super. I ona je videla da ja hoću da odem, sam ja rekao, ja stvarno ne mogu više, dosadno. Neki tamburaši bili, nešto nisam bio u tom fazonu, to veče. I ona da bi me zadržala, da ne odem, ta moja drugarica preko mene se ovako prevali, a Goca je sedela tu se pareu pored. Znači na metar, oko kotija možda. I pravilno kao, čao Goco, kao da te upoznam, kao ovo je moj drug, kao on tebe baš goti. Ja, mene, živ blam pojam, ne mogu da se pomerim, družina mi je legla preko ovako da bi pričala s njom. I ja se kao šta ću već smišljam kako da se izvučem od glavi, ona kao, nema problema, kao čao, ja sam Goco, ja sam Ivan, rekao, znamo se, rekao, kao odakle, ona je zaboravila. Ja rekao, pa par godina kod Marine u Slonu, ona kao, jesto. I ništa, tu smo krenuli odmah u neku spiku koja je trajala poprilično. Sećam se, Moby Dick je došao i rekao, te smara ovaj lik, kao, znaš. Stvarno? Da. I ona kao, ne, sve u redu. I onda ja da ispadnem naš mangu pišmeker, ja posle nekog vremena, ali stvarno je trajalo to, ne sjećam se, Lupiću, 15 ili 45 minuta smo mi pričali. Da, pričali, da. Ovi oko nas kao džingalaka, znaš, tamburaši, a mi kao pričamo. I ja u jednom trenutku kažem, ja rekao, stvarno drago mi je bilo, ali ti si ipak sa svojim društvom, ja sa svojim, malo je bez veze, znaš, da sad ovde sedimo. Rekao, drago mi je bilo, ono je bilo u fuzonu, vidi ga ovaj, kao što... Ali je hladan. Da, kao ovim što... A ona kao odlepila već za mnom, znaš. Posle me čak i pričala kad mi videla da sam otišao nekom da se javim gore, kako sam išao u stepenice, u tom lokalu. I ništa, ja sam tu se pokupio zajedno sa svojom ekipom, otišli smo kući, ništa, posle 2 dana mi zvoni telefon, zove me muž od te moje drugarice koja drži salon, a on je inače fudbaler, igrao sa mnom fudbal i mi smo imali te zajebanske fore jedan drugom da uvolimo onu stvar, naši, to i dan danas radimo svi, i on kao, brate, kao, evo tu je kao Cago u salonu, došlo je da uradi nokte, kao, traži kao tvoj broj. Ja rekao, sad ovaj hoće mi uvali nešto da mi namesti. Ja kažem, jedi govna Đora, rekao, nema šanse. Rekao, šta kao, da je ne dam broj, kao? Ja kažem, pa dobro, kao, ako je za Gocu, ajde. I dalje sam ja u fazonu da će on da me jebe nešto, znaš. Međutim, stvarno ništa, javi mi se ono, sad je opet ne znam ko je, na kraju smo se čuli kratko nešto, da bi znao da je ona, i tu smo se dopisivali celu noć, bukvalno, i kao sutra odmah se dogovorili da se nađemo, i tu sam bio skeptičan da li me neće nešto uraditi, ona došla kolima pod mene, da me namesti, ovi da dođe nešto kao, hej, čao, ovo smo mi, kao, i ja izašao tu na Rooseveltovu, tačno, iznad moje ulice, a ona je živjela tu kod Metropola. I bukvalno je trebao ćošak. I kao, evo, stižem za minut. Ono, prolazi minut, nema nikog. Rekao, ovi su me namestili, jepaću i mamu. Razumeš? I kao javlja se, zaboravila sam kao nešto kod kuće, samo da se vratim da uzem. I ja rekao, to je to gotovo. Ja već razmišljam da se sklonim odatle, da se štekujem, da izmislim da mi se kenja ili nešto, da me ne nameste, razumeš? Međutim, ona kao, ja sam stigla, ja sam štekao tu iza, rekao, pogledam, stvarno, ona došla kolima pod mene i ništa, otišli smo kao deće, a bila je, da, to je bilo najjača scena. Pre toga ja kod kuma mog, koga sam ja venčao, ćata, i sad, svi moji drugari znaju da ja idem da se vidim sa njom, što je bilo kao, wow, ko ideš da se vidiš Gocom, kao. Ona to je bilo popularno već, tako, 2011. Kako ne, izašla već je sama, ona pevala u veliku stoperka, 2006. 2006, aha. I pred 20 godina. I bili su u fazonu, a ja baš nisam nešto imao para kod sebe, nisam bio kao, brate, znaš koliko će ti trebati, gde ćeš da je vodiš, gde ćeš da ideš, druže, znaš koliko ti treba para,
ko zna, ona pije skupa vina, ona ko zna, to večera imate... I ja, rekao, šta da radim? Ja tu pozajmim se 20 evra, 30 evra, skupim ja tu neku količinu novca koja bi me kao zadovoljila, razumiješ? Šta ću radim? Gde idem na klopu, gde da je vodim? A pio sam, kao, dogovarali se šta ćemo, gde ćemo da idemo kad se vidimo, kao, znaš? Ono, kao, meni sve jedno, kao, možemo i da prošetamo, kao. Ja rekao, ma ja, kao, znaš. A drugar moj je bio konobar, vrhunski konobar i dan danas je. Uvek je radio po nekim poznatim. Tad je bio u Lole Ribara, gde je sad onaj, čini mi se da je neki, onaj dugački restoran, baš preko puta maltene politike, ali kad uđeš u Lole Ribara, mislim da često je menio, bio je neki libanski tipa, pa je posle bio i sad, pre neki dan sam prošao, dugačak je, neka azijska kuhinja, čini mi se, a tad je bio neka naša domaća, ali je bio jako dobar restoran i još mu ja kažem, doću tamo na večeru, znači, daj mi neki popust, da, on me služio i sve mi dolazimo na večeru, kao šta ćemo da jedemo, ja gde da jedem, druže, šta da jedem, boli me kuru, kako... Ti kao ja sam iskren, daj mi zelenu salatu. Da, i ja kao šta ćemo pijemo, znaš, ja sad kao čekam prvo šta će ona da kaže, ja sam već tad cirko, normalno, rekao da se ne izblamiram, ona kao meni vodu, kao. Ja kažem, kako vodu, mislim, uzmi nešto popi. Daj rakiju uz vodu. Kaže ona, ne, ja ne pijem ništa, samo vodu. Sad ja sam već opustio kao, aha, imam više prostora. Rekao, uzmi neki sok. Daj mi čaša vode. Kaže ona, ne, samo vodu. I stvarno, mislim, ljudi su imali predrasude u smislu, znaš, kao, poznate... Da, estrada i to, da. Ono rekao, žutu cigaru nije zapalila, nikad kap alkohola nije popila, inače u životu. Ni dan danas, verovatno. Nikad u životu nije popila. Bili smo 6 godina zajedno, nije htela da lizne nešto. Jednostavno, ne pije žena alkohol. I ja tu, kao, dobro, onda ću ja pivo jedno, znaš, ja tu šikno 2-3 piva, malo se opustim. Kao, gde ćemo, kao, šta ćemo, završilo se to sve super večera, gde ćemo sad? I sad idemo, izašli smo i kao šetamo, lepo vreme, neko bilo april mesec je bio. 1. april je bio, sećam se. I kao šetamo tu i prolazimo pored politike i kao idemo prošetamo, znaš, stara fora, kao ajmo kroz Knez, ono, znaš, kao klinci nekad. To smo mi kao klinci, idemo 2 ture kroz Knez. Da, peca, šta do Kališa, pa ako naletiš na neku ribu i to. I prolazimo pored doma sindikata. Kažem, gledamo film, kao koji se daje film, ono bio 9,5 nedelja, drugi deo. Tada izašao. Možeš misliti, nije neki ninja film, nego baš erotski. I sad mi dolazimo kao da kupimo karte i taj čovjek koji je radio tada, a inače sam ja posle toga služio vojsku u domu ovu civilnu, to je isto show priča. Šta se meni sve dešavalo. Jes Boga. Tek sad ovo kad pričam, ono sećam se. I sad mi kao da kupimo karte, to je skupili smo karte i kao skreće već ova predstava, odnosno ova, kako se kaže? Projekcija. I kaže taj čovjek koji radi u domu sindikata, prepoznao je nju, naravno, mene ne zna. I kao, Goco, kao sa dečkom si ja, ona kao da, pa ajde, kažem, ako hoćete ima druga projekcija za 45 minuta ili kao tako, ili za sat i po normalno, da, ali kao u drugoj sali gore i galerija ne radi, pa ako hoćete budete sami na galeriji. A onda ja sam pomešao onda to, ja sam pomešao, da. Ali ti je i Rozga, ili bila i Rozga, da. I mi kao, ajde, i stvarno odošli, brate, ljudi dole, sede u domu sindikata, a jedini nije radila galerija za ostale. Da. I mi sami gore na galeriji gledamo 9,5 nedelja, tu smo se već smuvali, povatali, podžapali. Koliko je trajala vaša veza? I od tog danas, da, od tog dana se nismo ni rastali. Pa, mi smo se već, eto, posle 4 ili 5 meseci otišli smo nešto i bili na letovanju i bili smo na onom raftingu na Tari s nekim prijateljima. Posle 4 meseca je ona, april, maj, juni, juli, avgust, posle 5 meseci, ja ne mislim da je krajem avgusta već ostala trudna. Lena se rodila 23. maja sledeće godine
A mi smo 27. januara te godine, dok je ona bila, eto, već koji 4. 5. mesec, napravili svadbu, da ne bi dete bilo rođeno u nekoj vanbračnoj zajednici, tu smo negde kao malo požurili, napravili svadbu i eto, bili smo koliko? 5 godina tačno. Je li postojalo u tom periodu kao nekih oscilacija? Ajde, ona je kao, ajde, u tom odnosu bila istaknuta zato što je već bila u estradi i već je bila poznata. Pa jesi ti mogao da ispratiš to? Jesi bio podrška? A znaš šta, sada kada tako negde nabasam ili se uopšte pravo da ti kažem ne trudim, ja nemam problem ni o čemu da pričam, niti negde, ja jednostavno nisam takav lik. To je ono malo pre, ako sećaš da sam ti rekao da žene su većinom, nažalost, takve, ili ja to tako vidim, da kada završe neki odnos, a da nema razloga da nekog tog muškarca optužiš i omalovažiš, one to rade. A ja, na primer, i sve tako neke moje bivše i devojke i žene imaju najgore moguće mišljenje sada, koje nije osnovano na pravim činjenicama, jer činjenice i neki zapisi, moram tako reći, u bukvalnom smislu reči, novinski članci i sve ostalo, govore potpuno suprotno. Ja, na primjer, sada nemam poriv i nemam potrebu da te neke stvari, a imam razlog, i imam i te čuvene činjenice, ja mogu sad da pljujem po tome ili da ne pričam o tome, da kažem, boli me ona stvar, za nju neću pričati. Ali misliš možda da je nepravedno sve što ti se desilo? Apsolutno, to je ono što sa početka tvog i mog razgovora, apsolutno imam taj utisak i kao da nemam, kao da nikako da se taj moj neki glas čuje, da negde odjekne, da dobijem tu neku povratnu satisfakciju od nekih glasova. Da, od druge strane medalje. Da, nije bitno, da li mi ti ili Jovana rekli, bravo Ivane, ipak si ti u pravo, možda bi mi to značilo, nikako dobijem. Dakle, nemam, šta si me pitao, nemam loš... Jel misliš da je nepravedno nekako sve to što je Goca uradila, jer generalno u tom trenutku si ti dobio tu etiketu? Da, okej, znam što hoćeš me pitaš. Da li su bile oscilacije? Ja bio sam apsolutno podrška. Zato sam ti rekao, sad kad pročitam neke članke tako, a izbegavam jer se nerviram, a ne želim da se nerviram, jer će onda moja nervoza da ode u smeru da progovorim mnogo više i da ošte pričam o tim stvarima, pročitam i vidim nešto što potpuno nema veze s mozgom. Neka njena izjava o tebi? Apsolutno. I o tom našem prošlom životu. I sve neke činjenice, neke stvari koje su se desile, vidim da želi da ih predstavi potpuno drugačije. Minimalizuje. Ne samo da ih, naproti, ne minimalizuje, nego potpuno da izopšti, da negde. Znaš, evo, tipa, evo daću ti primjer. Pitao si me da li su bile oscilacije, da li sam bio podrška? Apsolutno. Bio sam najbolji muž, bio sam najbolji otac. Sve na papiru, sve, nije nju niko u intervjuima tero da laže nešto ili da priča. Ne može neko ti bude 5 godina super i da nigde nikome ne ispričaš ništa loše, a da onda kad se sve to završi na taj neki bilo kakav način, sad si se setila da ispričaš nešto i da opravdaš trenutnu situaciju nekim izmišljotinama, koje pritom logično zvuče, ali nisu istinite. Kako onda prihvataš to da, eto, od najboljeg oca odjednom budiš ujutru i vidiš da si najgori otac? Da. I dobiješ etiketu koja ti je obrisala sve ono dobro što si imao i počelo da te prati to kao Ivan Marinković loš otac. To je jedina misija za koju smatram da negde nisam uspeo da je izguraš do kraja. Izguram do kraja, što ne znači da neću i da će ta neka pravda, ili ne pravda, da će neko... Istina biti zadovoljena. Da, biti zadovoljena i da to dobije neki obris kakav bi trebalo da dobije. To je jedino što me još negde u životu muči, sve drugo sam negde, sve stvari koje sam imao da rešim u životu sam rešio, ali eto, to pitanje dece jednog i drugog je, nažalost, toliko, pogotovo kada je Lena u pitanju, toliko obezvrednjeno sa majčine strane.
Ili to je... Jel misliš da je ona negde njoj kreirala sliku o tebi kao ocu i da ona nekako stekne njeno mišljenje o tebi? Tačno tako. Zato što ispratio sam i šta si ti pričao i intervjue koji su i skoro bili i negdje ispratim ono između redova kad ona gosta u tim nekim emisijama, pa su to žensko-muške odnosi, bivši partneri, bivši muževi, pa se ona kao izlači neka pouka ili se nešto. S neke moje tačke gledišta, nije mi normalno da te neko toliko mrzi, a s druge strane, ako nekog toliko mrziš, kako možeš da voliš to dete? Ne znam kako bi to objasnio, kao dete koje je nastalo iz pogrešnog odnosa, ja mislim da nikad nije moglo da bude voljeno od strane da li je porodica, da li je majka, znaš kao, bude uvek da je dvoje dece, to dete će se manje voleti, manje će se pružati pažnje, manje će da se obrati pažnje na to dete, zato što ti kad vidiš to dete, gledaš kroz odraz tog muškarca s kojim imaš. I onda mi je, neki intervjui su mi čudni i ne mogu da shvatim do koje mere, na primer, kad ti kažeš da se ne čuješ sa njom, da si poslao poruku, da ti ona ne odgovori, opet neko ko ona sad već zrela devojka, nije ona 5, 7, 12 godina, može da sedne i kaže, tata šta je bilo? Ne da pitaš tata šta je bilo. Pa vidiš, to je, sve si ti upravo. Jesi ti nju nazvao Lenu? Naravno da. Samo ovo da se vratim, ovo si opet dobro rekao. Ja to vrlo jasno zovem. Kako ne, to je stvar ličnog, da se dobro izrazim, to je stvar ličnog izbora, u ovom slučaju njene majke, i stvar nastavka života koji umesto da teče onako kako je negde prirodno i negde normalno, ovo je stvar stvarana jednog novog života sebi, a ubacivši tu dete, a izbacivši njenog oca. Nisam se dobro možda izrazio, ali ovako ću direktno reći. To je moment kada je ona odlučila da njen život sa njenim partnerom, ili bez njega, ali evo sa njenim ili dalje sa tim istim muškarcem, hoće da vodi. Ja tu više ne treba da budem ne kao njen izabranik ili njen bivši muž, nego ja tu više ne treba, ja tu smetam kao otac. Kao figura. A Lena, njena ćerka, samo njena ćerka, je sad postala ćerka tog muškarca, jer sam ja sistematski vremenom odstranjen. Jer zato ti kažem, koliko te godinama povređivalo to kad vidiš da se drugi muškarac malo ne pripisuje mu se da je otac, a negde ti si sa strane izbačen iz celog tog kruga i nemaš mogućnost ni da priđeš, ni da pitaš. Znaš šta je tu poenta, deki? Pogotovo sad u realitiju, zato tu izbegavam, tu negde, nekad puknem pa onda kažem, ali onda naravno dočeka me etiketa, ko si ti da komentarišeš kad si ti ovakav, jer sam ja već negde obeležen kao taj loš, ja više kao da nemam ni priliku, niti sve što kažem u svoju odbranu, to je puj pike ne važi, kao molim, ti da kažeš nešto, ne, ti si loš. Zato kada su slične situacije kod nekih drugih ljudi u realitiju, ja nešto kao izbegavam to da komentarišem, opet da se ne bi iznervirao, a vidim i primetim mnogo lošiji odnos, a onda gledam sa strane kao 5 puta manje osuđivan, taj neko, razumeš? A ja koji nemam tu grešku nikakvu, ja sam dozvolio da budem etiketiran kao najgori moguće. Sve ovo što pričamo je vezano konkretno za moju ćerku. Ovo se ne tiče Željka, jer je Željko jedna druga priča u kojoj sam ja apsolutni krivac za neke stvari što sam dozvolio da prve 4 godine, kakva god da je to porodica i kakvi su to loši, ne oni kao porodica, nego ti naši odnosi nas odraslih u toj priči, da sam ga negde zanemario, zato što sam tada, mi je bio prioritet i mislio sam, prolazi vreme, ajde, bit će to sve okej, tad mi je bilo bitnije da budem sa mojom bivšom ženom, da mi ona, tu sam apsolutni krivac, jer mi je tada stvarno negde kao, negde sam razmišljao, mada i tu opet ima mnogo nekih začkoljica, jer sam ja bez ikakve potrebe i dalje NN otac tom dečaku, a imam super odnos sa njim i
nikada nije ni, od kada smo se sreli i izbližili, nikada nije bilo, kada smo on i ja u pitanju, nikakvih problema. Ali da se vratim na Lenu, zato kažem, propustio sam dosta prilika, zbog toga se sad već ozbiljno kajem i što više pričam o tome, sve više dobijam taj nagon da nađem neki drugi izlaz ili izbor, da se izborim sa tom situacijom, da se ta situacija što je pokrene, zato što sam dozvolio da možda da se ne pozabavim nekim drugim metodama ili institucijama, uključim neke institucije koje bi taj problem rešile. Sada je za to već kasno kada je Lena u pitanju, jer ona je sada svoj čovek, ali dok je bila maloletna, samo ja nikada to nisam hteo, deki, ja sam uvijek govorio, šta ću da idem ja po socijalnom sudu, bit će to sve u redu, shvatit će ono, međutim propustio sam, jer je za sve to vreme negde ona, to je moje mišljenje, tvrdim da je tako, jer kao što si malo preko, pa toliko ima lošijih ljudi, ima kriminalaca očeva, ima očeva koji su varali njihove majke pred detetom, ima, ne znam, ubice, narkomani, dileri, i ono kao i dalje, kak je to ima veze sa njihovom majkom s kojom su se razveli. Dete viđaju, sve super, to dete i dalje voli tog oca. A moja ćerka je sistematski godinama očigledno ubeđivana da ja... A si se borio godinama da promeniš to? Jesam, deki, ali opet ti kažem, to je sve negde bilo stihijski, zato što sam ja bio vođen parolom strpljen spašen, bit će to sve u redu. Zato se sad negde kajem što sam možda to propustio, jer sam trebao već tada da vidim, a tada ja sam pretpostavljao kakav će tu ishod da bude i šta se tu negde kuva i sprema, ali sam, kažem ti, bio kao, ajde. Kad si se poslednji put čuo sa Lenom? Poslednji kontakt je bio, ne sad ovo, prošlo leto. I kako je izgledalo? Pa to su poruke, evo preki dan sam ih baš prelistavao, mučno mi je i da gledam to. Imam ja sve te poruke normalno u telefonu, ne brišem to. To je poslednjih godina tako. Bio je samo jedan trenutak kada sam ja mislio da će to sve konačno da bude u redu. To je bilo predno 4 ili 5 godina, kada je ona završila osnovnu školu i kada je išla na maturu. Pre toga je isto bilo ovako. Mi smo se kao nešto dopisivali, video sam da ona već mene ne vidi kao oca. Da, ne doživljava, a s druge strane sam shvatao i kroz te poruke, ja sam uvijek puštao to sve lepo kao, znaš, to mi ipak ćerka, dete, moram da vodim računa kako razgovaram sa njom, zbog njenih godina i zbog cele te situacije. Gde smem sad njoj da kažem, jeli bre, ili da zovem nje, da Bože, možda sam i to treba, možda zovem njenu majku, kažem, jeli bre, šta radiš bre ti? Šta radiš bre, kad ti materna bre, šta ovo radiš? Ali i kad god je dolazilo do tog momenta da treba da se vidimo, da je negde logično da se vidimo, a ne da se kuckamo porukama, tu je bio kraj, ona rekla, pa, bilo uvek neko izvlačenje. Misliš da je oca branila? Pa naravno, pa ne bali, jok ti. Šta si, ti branio ili ja? Dakle, a bio je taj jedan trenutak kada ona meni sama, što me negde oduševilo, sećam se, šetao sam, baš sam pored Metropola nešto prolazio, sećam se tog momenta, ostao mi je u glavi, da mi ona šalje sliku haljine i cipela koje će da obuče za maturu. Sama poslala? Sama, da, nisam ja ništa pitao. Znao sam da se bliži ta matura, ali nismo imali tu komunikaciju. Ja se to odušim, vidi meni ćerka šalje, što je negde i prirodno i normalno, da mi kaže, tata, vidi, koja ti se sviđa haljina, zamisli ona mene pita kao muškarac. Tu sam video da kod nje postoji ta svest da je to normalna stvar. E onda kada sam ja rekao, super, ja tu nešto kao, ja, ljubavi, baš ti je lepa ova haljina, mislim se, haljinu... Bitno da si mi se javila. Bitno je da si mi se javila i onda sam ja rekao, pa ajde da te tata sačeka, da te ispratim na maturu, mislim, to su događaji koje se ne propuštaju, međutim, to je već bilo, tuc, muc, nešto. E, onda su već neke poruke bile prošle i pretprošle godine, tipa, ima tu još jedan bitan moment. To je, naravno, to je sve negde moje mišljenje, ali opet kažem, mislim da ne grešim, da je u tom sistematskom ili sistemskom odvajanju Lene u mnogome uticalo Željkovo rođenje i to ko je Željkova
majka i porodica. Zato što je meni, ja sam to čak i rekao, sad pred kraj reality je bila neka tema, pa sam to čak i izustio prvi put, da je ona meni tad napisala, a s druge strane, pa sad ti zamisli koji ja problem, kad mi je rekla, ja nemam brata. Zamisli to. I onda se opet vraćam na stvari gde mene ljudi koji sam javna ličnost svaki moment koristi i moj svaki intervju, nažalost i na sreću mora da se priča o tome, osim ako ja izbegavam ili neću, ali zašto bi. Odmah se traži crv sumnje u Ivanu Marinkoviću i odmah se šta god da se kaže, odmah, aha, tu si kriv. Ima neko da kaže, bre, normalno u današnje vreme, ne u današnje, uopšte je normalno da neko dete smatra polu brata ili polu sestru da ne prihvata. Ko je kriv za to? Ali misliš da tu postoji isto neka poleđina, zašto ona ne prihvata Željka? Pa nije ona sama, mislim, ako je sama, kada je saznala da je njen tata dobio sina, koji je, hvala Bogu, živ, zdrav, pametan, prelep dečak, da je zbog toga ko je majka ili kome je tata napravio to dete, da to bude sramota. I da kažeš neću. Ja nemam brata, niti si mi ti otac. To imam te poruke. Znači da je sigurno u mnogom, jer to je baš taj period kad smo ti ja bili u realitiju, tad se i desila Miljanina Trudoća, a moje poslednje viđenje i moj potpuni normalan odnos je bio neposredno pred taj ulazak u taj reality, te sezone. Jer ja tu noć pred moj ulazak smo bili kod moje sestre kući u kotežu, Lena i ja, da se pozdravim sa sestrom, sećam se, tražili neku muziku na laptopu, nešto ništa, ja posle odvezao kući, a ujutru sutra dan otišao u reality. A tu sledeću godinu je prvi put nisam video i tada je li bila na moru nekom produženom, ja sam odmah opet ušao u sledeću sezonu u Parove i to su te 2 godine kada se već Željko rodio. Da, raskorak te, da. Taj raskorak u kome je ona već malo bila samosvesna i verujem pod uticajem. Znači njoj neko morao kaže, mislim... Mislim da je njoj Goca rekla da treba da se stidi svog polubrata i... Ja ne znam, šta je logičnije, evo ti mi reci, šta je logičnije da je to nametnuto mišljenje odrasle osobe ili da je to dete u 12. ili 13. ili 11. godini negde samo skapiralo. Evo, neću da dam odgovor na to. Neka se gledaoci pozabave tim i nek razmišljaju šta je tu logičnije. Mislim, znaš, evo, reći ću, meni je nelogično, šta sad, tu mi je brat, to mi se, šta mene briga čovjek. Ali kažem ti opet, tu je sistematski već rađeno na tome da smo Lena i ja imali normalan odnos prethodnih tih godina, ta činjenica i to saznanje da Lena ima brata, jer bi onda ja to negde predočio i ona bi ne bi bili u raskoraku, ona bi sve vreme bila sa mnom, ja mislim da bi to detetu bilo logično, bi bilo da bi bilo normalno. Da, ali opet sad kad pogledaš, opet i on kad odraste, opet će ostati i to neko komentarisanje. Naprimjer, da se napravila normalna spona, ma to bi bilo to kad odrastu, to sad ja nemam pojma što se desi. Zato što smo mi sada u Ćorso, kako, izvini deki, ja nema napretka ovome. S druge strane, to sam teo ti kažem, zamisli s druge strane, Željko, koji ima 8 godina, koji mene prošle godine, i to ne prvi put, i pretprošle i prošle 2 puta, to zna i Marija i Miljana, svi znaju, on je mene, a i tu je isto problem, sad je u porodici Kulić, ja tu ih razumem, tu stvarno ih razumem, bez obzira na naše loše odnose koji variraju, tu ih razumem, jer oni znaju da Lena ne prihvata Željka, to sam im ja rekao i negde su vjerojatno čuli, i oni su zbog toga ljuti. Jer, eto, stvarno ih razumem tu. Da to dete, čiji sam ja otac, znaš... Da. A meni Željko, kad god je sam sa mnom, da li u kolima ili u sobi, kad smo sami, ne pred Marijom, ne pred Miljanom ili pred tetkama, mene pita, tata, ja imam sestru. Ja imam sestru koja živi, kunem ti se životom.
Meni knedlo u grlu, koji živi u Beogradu, on ima sad 18 godina, to je bilo prošle godine, sjećam se, vozimo se u Nišu i on me to pita i 2-3 dana pre toga u sobi. A će ja nju da upoznam? A ona mene zna, jer ona zna ko sam. Sad zamisli ko je to, imaš ovde devojčicu od 18 godina koja ne prihvata živo biće koje je po krvnom srodstvu brat i imaš dečaka od 8 godina Koji se interesuje. Koji se interesuje za to. Za sestru, da. A s druge strane imaš jedinu spojku između to dvoje dece, je njihov otac, to jest ja, a ovde imaš porodicu koja je ljuta zato što tamo majka i ćerka ne prihvataju ovo dete za brata, a meni vezane ruke. Meni vezane ruke. Kako se osjećaš ti u tom? Nikako. Ne možeš da nađeš izlaznu situaciju. Nemam više, ja sam nekad, ti me znaš, ja sam mogao nekad, kad su te stvari u pitanju moje, da zaplačem na keca. Često mi jeste knedlo u grlu, ali više sam izgubio. Ali sad zaplačem, na primer, kad mi Jovana ispriča nešto iz njenog, ne daj Bože, života da ima loše, ja odmah lijem suze. I onda kaže, evo više, on kao njega baš briga. Ne, nego sam izgubio, negde me je nadjačalo ta nepravda i taj neki ponos i to što ne mogu to da rešim, mi više krije suze i da se loše osjećam. Jer i dalje hoću da rešim. Da, a zato što negde verovatno duboko... Inače, pre kad mi pomeneš ćerku, sina, odmah suze lijem. Znaš šta, nekako verovatno, kroz sve što si prošlo u životu duboko u sebi, znaš da će se i ta situacija opet odraziti na tebe. To. Da ćeš opet i ispasti krivac u svemu tome. Opet su svi oni po strani, Željko kad naraste, Lena opet kad bude još i starija, i opet ako krene nešto medijski, opet će se prebaci sve na tebe. Ja jedino, da. I opet ti ćeš kao za 10 godina opet ko je najgori. Evo ga Ivan, već vidim kao naslov. Ali vidi, apsolutno si upravo, ali vidi, vreme leti, druže. Ja sad kad si rekao da Željko ima 8 godina, brate, ja preispitujem sa moguće. Da, Željko sad napuni 8, a Lena 19. Sutra može da uđe u reality, druže. Da mi bude saborac. Da se rokne. Šta ti je život? Život uvek, od čega god da sklanjaš dete, nemoj nikad ovo i molim te Bože, samo da mi dete ne ode sa ovim, uvek ti se to desi. Evo, čujem da ima dečka fudbalera već, to je kao sad... Nije mi dobro, ali šta ću? Jel ti imaš odnos, šta mene sad zanima onako kao s ove strane, da li ti kao roditelj koji nisi imao priliku da odrastaš u krugu porodice te, nisi odrastao sa ćerkom i nisi učestvovao u njenom odrastanju? Nemoj toliko grub da budeš. Ja jesam odrastao sa ćerkom. Nisi bio s njima u kući, nisi imao kao 24 časa da si tu. Dobro, jesam, kako ne, 5 godina smo živjeli da, jeste, izvini, bravo. To mi je kao, nemoj baš i to da mi oduzmeš, molim. Ne, zato što se toliko provlači, ja imam osjećaj kao da nisi uopšte bio. Pravo sam ti ja pitao koliko si dugo živao. A zato sam te ja presekao da ti kažem da se bar to zna. Jer su mi i to ukrali. Ajde onda da ti vratimo. Čekaj bre, gde sam bre, taj bio otac 10 godina pička u mater. Ko je preslačio pelene? Ko je prvih 5 godina živeo? Jesi učestvovao u odrastanju? Bože, si lud, Dejane, jebote. Ne, ja te pitam sad kao za ljude koji govore... To ne bi trebalo ni da se pita. Ako ljudi koji znaju... Je li napravljena slika? Evo, moja slika od tebi i slika svih. Ivan Marinković nikad u životu nije vidio Lenu i nikad nije bio tu. Provlačilo se alimentacija, nikad se nema loše. To je to o čemu ja te pričam. Ja se ubit pričajući ili ne pričajući, slika meni ista. A ovi tamo nešto, ovi koji me izopštavaju, koji su mi... Oni šta god da kažu, evo je, to je ta slika. Gde Ivan? Pa o tome ti pričam. Moja majka pokojna je skupljala, ja mislim da ja još to imam u podrumu, treba sad da čistim podrum, jer mi počinju radovi neki. To su 2 kofera samo iscepanih naslovnih strana i, znači, ne cele novine, jer ne bi u ceo podrum stalo, koliko se pričalo o meni. I sad zamisli da ja moram na televiziji, bilo gde, da se ja sad kao hvalim time, ja moram sad to da pričam, što je podrazumeva. Ti bukvalno moraš da kažeš pa i posle periodu do tog. Da. Ti si posle razvoda, koliko si ti učestvovao? Još 5 godina, normalno, ja bio čak i sa... Do koje godine si ti? Pa eto, do ulazka u Parove 6. Znači od 2007. Od 2007. do 2017. Da. Ti si normalno priznat otac, je li tako? Najbolji moja ćerka i dalje nosi moje prezime.
I to je bilo čak neki priča da me se odrekla i tako dalje. Mislim, možda ona se mene ovako odrekla, da je sad ti pozoveš kao poznatu ličnost, ja bih voleo da neko pozove i da priča o tome, da čujem šta se troje. A tih drugih 5 godina smo živjeli, prvih 5 kao supružnici, jebote. Mislim, evo i sad imam slike neke, gledam, kao normalna porodica, kao ti, tvoja majka i otac, tu sad ima se pravi. A drugih 5 kao 2 razvedena partnera, a ostali smo roditelji, čak mi nikada nismo imali bilo je tad jednom kad ja nisam platio te alimentacije, pa mi je pokojni Alen Nazarić jeste uplatio, to je živa istina, to sad nešto, a od toga su napravili da ja nikad više nisam platio alimentaciju u životu, pa bio u zatvoru sada. Jeste me ona tužila jednom za neko kašnjenje, to sad moraš u dan da plaćaš, ja to sad sve plaćam unapred, svoju obavezu ispunjavam. I drugu, idem sad na drugu temu, nerviram se. Hoću ovde da kažem, drugih 5 godina, nikad nismo imali sudski, kao sad vikende kod tebe, nego mogu hoću ja da idem danas po Lenu, biće kod mene 2 dana, sve bilo. To je tako funkcionisao u odnosu. Kako je došlo do toga da se u medijima prikaže i da ona izađe i da kaže da ti bukvalno je napravljena slika da ti tu nisi postojao. Zato sam ja krenuo, ja znam da si ti bio tu s početka, ali kao napravljena je ta slika da si ti već čim se raziše, ti si dobio, brat, blokada, ključ u bravu i ti ne postojiš, od tad kreće ono kao stvar je to trajalo. Pa kreće sve to, krenulo je to sve od tih parova. Od te sezone u kojoj smo bili ti i ja. Tu je bio taj preokret. Tu je bio preokret u smislu, jer sam ja tada, ne vidim krivicu i pogrešan potez u tome, kada sam bio pitan i kada se potegla ta tema oko tog šta je bio uzrok razvoda između mene i oca, ja sam otvoreno pričao o toj prevari, o tome što su i tada pisale novine o tome, što je živa istina, brate. Šta sam trebao da je pokrijem tu i da kažem. Znači, mene su i jedna i druga žena prevarili i ja sam najgori. Da ti si trebao da prećutiš. Jebote, čemu mi pričam? I tada je počelo to, da. Prevarite žena, dobiješ etiketu da si najgori otac i na kraju... Da. Na kraju trpiš posledicu svega. A tvoja reč se ne čuje. Da. Vidiš, na primjer, ja ne znam, ali kao... Kad kreneš da komentarišeš, ja verujem da dosta njih ima tu viziju neku, koliko god... Ne, imaju bazu i osnovu o toj kompletnoj situaciji koju ne mogu, nekako je tu utemeljeno dobro sa te suprotne strane, da tako kažem, da to ne može nikom. Niko neće da kaže, čekaj, da čujemo, znači tako, i da promeni mišljenje. Nikako to ne ide. Ali ovo sam te ti kažem, ne, i to, da, tu sam pročitao skoro isto nešto, ima 2-3 situacije, zato izbegavam, kad bi sve uzeo čitam, vjerojatno bi polomio i telefon i sve. Negde, taj moment našeg, mislim, ja nju ne krivim zbog toga što je ona mene prevarila. Ne krivim ni ovu drugu ovo je pravo, koja me prevarila. Da ne kažem, smatram možda to ne ide i svojom greškom što nisam možda bio, ajde, to se tako kaže. U stvari nije, ali nema veze. Ali da se to sada, što ja negde pročitam i prethodnih godina, da se taj čin prevare, a prevare je skrivanje, kvarnoća, izdaja, tu ima mnogo loših karakternih osobina koje to čovek može... Ako kreneš po tezama, tu ide svega i svačega. A to se sada predstavlja potpuno drugačije. Tipa, bio je to loš brak. Ja nisam mogla da trpim alkoholičara pored sebe. To sam sad čuo i od ove drugi, negde na TikToku. I još sad neke stvari, kad pročitam, ovako pretrljam oči i kažem, brate, šta je ovo? Šta? Gde je ovo? Šta? Koji je alkoholičar? I u to vreme, mislim, vidi, ja sam jedini koji je išao da se leči i digo ruku i rekao da sam tu bio, pa sam zato tako etiketa. Da im objasnim da svako ko popije 1-2 čaše vina u toku nedelje ili 3, on se smatra alkoholičar. Ja nikada nisam u životu
Ja sam i tad, ja sam radio, bre, deki, išao ujutru na posao, u 7 ujutru, vodim dete u obdanište, ona spava, ona nije bila zaposlena. Pričamo god. Ja vodim dete ujutru u obdanište, idem na posao u firmi, radio 5 godina, do 5 popodne, trčao tu, gradili Belleville, s majstorima radio. Da. Pa trčim po dete u obdanište, pa dođem kući, pa ručam, pa uveče idem sa ženom. Ali sam sad, znaš, sam tu pravio sranja neko. Ja to, daj Bože, popijem 2 rakije, 2 piva uveče. I to jednom u 5 dana ili 6. Ma nije bitno i da sam pio svaki dan. Niti je bilo nikakvih komplikacija, niti je moj brak. Ma o agresiji tek da ne pričam. Niti je naš brak trpeo. Ali to je sad lakše tako da se predstavi. Da, zato što s jedne strane kao to pije vodu, jer si negdje okarakterisan u medijima kao alkoholičar i da si išao na odvikavanje i ono što je bilo i u parovima kad je bila priča. Pazi, svako se bori sa nekim svojim demonima. Ja, na primjer, kao kad krenem na ishranu, evo ja sam se u nešto sam se prejeo sam sve i svašta pa sam se ugojio. Ja kad krenem na ishranu, meni treba 7 dana odvajanja, pa to je kao da ne znam šta. Ja kažem, hvala Bogu, pa nemam, nije alkohol, nije neka tableta, nije nešto drugo, neka supstanca. Kako bi se ja od toga, znaš, kao lako nekom reći kao, vidi ga, alkoholičar. Kako ne možeš da prestaneš da piješ? Znaš, svako nosi neke svoje demone, svako se bori sa nekim problemom iz kog ne možeš izaći ili koji ne možeš da prebrodiš tek tako. I znaš kao, dobro je kad ode neko da hoće, znaš kao, bitan je napredak, da progres imaš neki da to se slažem. Ja sam na kraju nikada nisam izborio sa tim problemom, jer ja i dalje konzumiram alkohol. Pa si umanjio. To nije za uteh, odmah ti kažem. Evo, ali ako me pitaš, jesam. Imao sam faze gde sam, pogotovo taj period predno 5-6 godina posle te sezone, kada sam upoznao Jelenu i to, imao sam baš, sad iz ove perspektive mi to odvrtnje, pio sam po ceo dan, ali negdje mi se to nije, to ima veze i sa godinama, ja više nemam kapacitet, druže, toga. A koji ti bude okidaš, uzmeš i da se napravi? Ne. Ja kao postoji neki razlog koji tebi kao beg od problema. Evo, daću ti primjer. Mogu da dobijem jedno pivo? Može. Ajde, dodaj konobarice. Evo, i sad ja treba, i to počinje da me nervira, da ja imam neke ozbiljne, to ne sme se vidi u programu. Puno zbog reklame. Ako hoćeš. Da. Dajte mi samo čašu jednu, molim vas. Hvala. Evo ga, kreti. Produži memoriju. Slušaj, to jeste bolest zavisnosti. Čak i kocka, naravno, ne čak i kocka. To su sve poroci koje ja i dalje imam. Ali moje mišljenje, opet se pravdam, ja ne znam ko trpi tu. Ko je trpeo to? Za ovo prvo što ti pričam, što je... Ajde ovako, jesi ti u trenucima sa Gocom dok si živao, jesi ti tad se odao alkoholu? Kako misliš odao? Pa jesi pio? Ja sam pio 10 godina pre toga. Ne u smislu da li si popio čašu nego da li si bio kao pod navodnicima alkoholičar. Ne znam, moraš onda da mi kažeš šta smatraš granicom koju pređeš da ima neki problema. Da te nema kući, da dolaziš u 12, da dolaziš pijan si za ručkom, zapostaneš ženu i dete zbog alkohola. Ne, nikada. A to bi moralo ranije da se kaže, to bi neko znao od naših bližnjih. Da ne kažem da je moglo... da nije moralo to da da ono... Ne, upravo sam ti objasnio moj život kompletan u tom periodu. Mene ćerka nikad nije bila... Ja nisam... Pa ti znaš, ja ni u realitiju nikad nisam pao negde. Ti se vučim. Ja znam mnogo drugih ljudi koji su bili demolirani. Da, vukli su se. Sećaš se kad sam govorio ovima tamo, bio onaj Slavko, često je sad gost. Štekovali piće i vinjak u one operu, to sam se ja šalio, jer sam i tad dobio, vidi ga Ivan pijan, ono oko mene ovi popili 3 bokala vinjaka, ja gledam oko sebe iskrivljeni, evo ga Ivan mrtav pijan, evo ga Ivan alkohol. Ja sam rekao, ljudi, jel vi vidite da oni štekuju one od kečapa, isprazne kečap, operu i tu štekaju alkohol. Ne, ja sam se šalio da bi nekako slikovito objasnio, mante se mene više vrda, sam ja najveća pijandura ovde. Pa onda bi valjda već kod tebe došao pijan sada. Ili ne znam šta. Da, pa to. Zato hoću da... Ali imao sam te faze, na primjer, dok sam bio s Jelenom, jesam, nešto me tako uhvatilo, uzo lovo. Možda te učio taj odnos.
Sad to ne znam, to bi neki psiholog, psihijatar meni možda mogu da pomogne i da mi razjasni što sam ja. Ali ja nikada nisam ja primetio, niti mi ikad osoba koja je bila sa mnom u vezi rekla, ovo utiče na naš odnos. Opet doduše, evo, ispravići se, jeste Jelena u jednom trenutku, kad sam tad baš pio, tad sam umeo da popijem, druže, jer pre podne izađem, prošetam kera, damo smo na Novom Beogradu bili, ja u sat vremena, cup, brate, ništa se... Kjer se vrati sam. Kjer se vrati sam. Ne, ja funkcionišem, druže, kao ne de Bože da sam na nekoj dozi. Ja ništa, tu sve super kjer, spremam ručak, dum. Tada je bilo ono, tad sam prestao ponovo da pijem. Dakle, to kod mene nije problematično, ja mogu sad. Tada nisam ponovo pio 2 godine. Ja nisam pio 2 godine do trenutka ulaska našeg zajedničkog u parove. Tad nisam 2 godine pio. 2 godine, kap alkohol. Ne, godinu dana, tačno godinu dana. I opet sam propio u realitiju, ili sam rekao, mogu ja to. Ali, sad ti mene pitaš, ja ne mogu tebi da opisnim, ti ne piješ, pa ne znaš. Ja nemam potrebu, kao što imam za cigaretom, na primjer. Hvataš se, malo ide ruka. Ja nemam potrebu. Ja često pijem iz te neke, sad sam se našalio, sad mogu popijem, nije mi problem. Često pijem iz neke, kao da, na primjer u realitiju, pijem zato što svi drugi piju. Kažem, kako ja sad, ovi govaju i 7 piva dobio večer, sad ću ja da imam 5 piva. Da, ide kad dođe rođendan. To je jednom nedeljno, da, to je jednom nedeljno. A sad ja malo preskačem. Ja pijem tako, čisto da se napijem da mi kao bude bolje. To je ozbiljan problem, odmah da se razumem. To je ozbiljan problem, to jeste psihosomatski problem koji se leči, bolest zavist. Ali to sam te ti kažem. I onda sam izašao tada, to kad sam bio s Jelenom i kada mi ona već zamerala, ona mi jeste zamerala stvarno i rekla, ja možda i neću biti više s tobom ako ne prestaneš da piješ ili ne potržimo, jer smo planirali i dete i sve to. Mada i to je posle predstavljeno u pičku materu drugačije. Ja sam tad, i sednemo u kola s Novog Beograda i krećemo ovde, renovirali smo nešto ovde stan. Druže, zaustavi me Murija, sam nešto tamo kenjao, bilo lepo vreme, ja bio raspoložen. Ona nije videla ošte da sam ja pijen. I kao, Ivane, ćao, kao, gde si pio nešto? Ja kažem, ja, brate, šta ti rekao, idem tu nešto do grada, ajde da duvaš. 2,40. Nije to. Ono suza kanula. 1,98. Ovo čovjek kaže, molim, izađi iz kola, druže. A Jelena u kolima i drugarica jedna naša, ma kakvi bre, ti nisi piješ, ti pije nešto? Ja kažem, ja ne. Ti ono kao konobar, ti pomeša, znaš ona kao fora. Aj kao hode po ovoj bele liniji, ja trčkarama da zezam. I ništa, tu dobijem, odstrane me iz saobraćaja, odležim 12 sati na trežnjenju i shvatim prvo i osnovno, sa toliko alkohola u krvi, to je predkomatno stanje u onom... Da. Udaraš u skalu. Udaraš u skalu, drugo, možda napraviš, to je saobraćaj, ne daj Bože da sam tu nešto uradio, da se kajem ceo život. I tu sam dobio neku kaznu i to, međutim, tu sve se sredilo i tada sam rekao, ali tu sam samo, evo, to je dokaz da ja mogu, da mi nije trebala nikakva ustanova da me leči. Samo, evo, živa ona, pa nek potvrdi ako, mislim, ko jebe. Samo sam ujutro rekao, više ne pijem. Zvao sam tog mog lekara i pitao sam, jel treba nešto popijem? Rekao, slobodno popijem, ja te lekovi inače ne pijem, nikako popijem bromazepam, nešto za smiranje. Sutra dan je više kap alkohola, nisam pio 2 godine. Kap alkohola nisam popio. Da, smo malo s teme, ali... Ne, pa dobro, to je generalno tema da... Nisam bio nikada problematičan, naprotiv, one su bile više problematičnije. Ova me tukla, druže, ko vola u kupusu 5 godina, 4 godine, i u realitiju, i van realitija, i kad smo se... I onda me prevarila, pa pričala da nije... Znaš, ja tu konjina sve vreme i onda sam opet jakrio. I od nje isto čujem. Zamisli Ala si nabasao, vrat. Pazi šta radiš. Ako budeš ulazi u 10. Slušaj. Brate, batali vezi. Pa pitaju me sad kao, znaš, kao veza. Ma kakva veza, druže? Koji će mi bre kurac? Ja ne kažem, vidi, ako se desi, kod mene je to, meni kad se svidi neko, ta je moja, tu nema greške. Borba, a? Tu ne, prsa. Ja ne... Oni meni sad govorili, ti si zaljubljen u Staniju, ti si zaljubljen u Aneli. Onda posle mesec dana kažem, druže, pa ne mogu da budem u 7 devojaka. Ja kad se zaljubim i kad
vidim devojku koju sam, ta nema šanse ne bude moja. To ne postoji teorija, ali sad iz ove perspektive, pošto mi se to ne dešava, a i sve veći su mi nekako kriterijumi, pogotovo kada je reality u pitanju, nažalost nemam vremena da upoznam neku devojku napolje, su mi toliko poremećeni zbog onoga što vidim, počevši od higijene, tu sam strašno, kako se kaže, rigorozan. Kako je, brate, na aplikaciji, malo scrollujete. Znaćemo po kezu sve da se dešava. Vi znate zbog čega, dobro? Samo rola, malo telefon, malo cigara. Izvinjam se. Da, ali za sad uopšte nijedno, eto, stvarno se nije desilo. Čak i prošle godine Aleksandar Nikolić, što je bila, ne ona tvoja bivša, nego moja crna, tvoja plava bivša. A ti si bio s Aleksandrom Nikolić? Ali ne s tvojom bivšom. Ne, sa svojom bivšom. Sa kojom? Pa ta crna, što si sad rekao. Kako nisam prošle godine? Ne, ja nisam toliko pratio tu... Pa je ušao njen muž, pa mi dono 100 evra. A, to je, pa Milosava, cijelu porodicu sam obezbedio. Da nije bilo mene, niti bi on uzeo. Milosava legenda, pozdrav za Milosavu. Pozdrav za Milosavu moju, ja sam s Milosavom super. Tako da, za sad ne planiram, ali... Ajde, što dođemo, da ti postavimo pa da pređemo na stvari iz elite. Odnos tebe, Marije, Miljane i malog Željka, je to sad sve onako kako treba? Ne. Ili to je dalje ono na klimavim nogama? Opet nije kao i svake godine. Konobaru vrati pa... Izvini. Ništa, samo ti. Nemoj da odeš. Šta smo pitali? Da, za odnos. Pa nije dobro, evo, svake godine isto priča, svake godine se trudim maksimalno da to sve bude u redu, negde se i raziđemo uvek u mirnodopskim okolnostima i uslovima, ali onda usledi ponovo tako nešto. Evo, izašao sam ponovo. Jesi kontaktirao posle izlaska iz realitija? Ne, dobre, naravno, ma bilo sve super. Pritom, u toku sezone se izdešavalo nešto baš što nije dobro. Negde, daj sad, nije ni bitno, Miljana je nešto pričala za moju sestru, onda moja sestra podnela tužbu, jer nju ne zanima da sluša tako neke priče, onda su oni saznali da je moja sestra tužila, onda sam ja izašao, dočekala me takva situacija, međutim, pozvao sam ih, oni su već otišli na more, rešili smo to Marije, ja nisam se sa Miljanom čuo, normalno čuo se sa Željkom i to je trajalo prvih 5-6 dana, onda Marija počela nešto tako da mi lupetara i da mi piše, da me klasično reality nešto provocira, kao da smo u realitiju. I onda opet, evo sada ništa. I tako svake godine, i tu ću možda da napravim grešku, kao što sam napravio, ali ovo licko mi fali bukvalno i to me svi savetuju, ljudi koji su upućeni u celu tu priču, da ću sad tu stvarno morati, nema više, ja odem kod njih, budem sa Željkom kod njih kući, pritom sam NN otac, ali sve radim da on... A zašto si NN otac? Pa zato što je Miljana tako htela to na početku. Sećaš se, to je bilo kad je ulazila u zadrugu jedan, pa nisam došao da izvedem dete iz bolnice, a ona pravila, ma to me ne zanima. Ma vidi da sam je tada pljuvo, ja ne zaslužujem da bude mene, pogotovo ne sad. Ali ni tu nisam insistirao da se to promeni, da to dete, pritom nosi tuđe, ne moje, nego porodice Kulić. I sve opet tu ja nešto radim, samo da bi Željku bilo dobro, da ja tu svima udovoljim. Da spuštaš loptu. Da spuštam loptu, idem kod njih kući, da bi bio sa sinom u krevetu. Jer ja živim u Beogradu i Nišu, niti ja planiram da se selim u Niš, niti da živim sa Miljanom Kulić, niti mi je ona žena. Ona je majka mog deteta, ko što sam ja otac njenog, i to je... Si pokušavao da dogovoriš da on dođe ovde kod tebe? Pa naravno, on je dolazio pre 2 godine, 3 kod mene, dok sam ja bio s Jelenom. Sad si to pomenuo, sad oni sad ne smeju meni da daju dete. Čuj, molim te, Bože me ti sačuj. I sad sam u fazonu da mi malo fali da ipak odem da to sudski uradim, a to je prvi korak da uredim DNK, ne da proverim da li je sin moj, jer ja u to nikada nisam sumnjao, što se daje i primetiti, već da potvrdom DNK analize
dobijem pravo da se upišem kao njegov otac, a kada se budem upisao kao njegov otac, onda ću da, u skladu sa zakonom, da plaćam sve što bude trebalo da se plaća i da imam svoja prava kada ću da ja vidim sina, a ne da mi porodica Kulić određuje da li ću da dođem, da li moram da idem sad sa njim na more. Ne, tada će neko socijalni radnici, neka ustanova, tako je, da mi omoguće da sin dođe kod mene, jer ja imam adekvatne uslove za život, ja nisam propalica, nisam neko ko ne ispunjava te uslove, tako da onda neću morati da se dogovaram sa njima, ali ako je tako, morat će izgleda tako da bude. Ja, šta ti se dešava to sa stanom? Ja sećam dok smo bili u parovima da si imao neki problem sa stanom. Ne, hipoteka. Da, isto. Pa ništa, to je dalje, nije to neki problem, a to se i tad napravilo od toga, pa ništa, to je hipoteka koja, taj stan je pod hipotekom, jer smo njega kao, kako se kaže, garanciju dali za taj stan koji smo kupili u Mirjevu, Goca i ja, gde smo živeli sa Lenom. Kad smo se razveli po sporazumnom razvodu braka, dogovorili smo se Goca i ja da mi skine hipoteku sa tog stana kroz 5 godina, da mi je, pošto ona i ja zajedno u kreditu, solidarni dužnik sam u tom kreditu, koji je na 30 godina, tu je imala obavezu da mi skine posle 2 godine, ovo sam joj dao 5 godina. Zašto da mi skida? Zato što je tražila da ona nastavi da plaća ratu za taj stan u Mirjevu, iz koga sam se ja iselio, kad smo se... Ona živi u tom stanu sad? Ne živi, ali ona mi je tražila da ona ostane da plaća samo ona ratu, ali da taj stan na kraju otplate bude njen. Ja sam na to pristao, da to na kraju kraja će pripasti Leni, nema kome drugom da pripadne, tako da ja ne plaćam ništa, nemam obaveze nikakve, ali mi nikada nije skinula tu obavezu solidarnog dužnika, dakle ja sam još solidarni dužnik u tog kreditu i nikada mi nije skinula hipoteku sa mog stana u Dalmatinskoj i tu je čak nikada nisam tužio, do pre godinu dana smo negde pitam šta se dešava, ona kao tužila je banku, čeka se da skine, ali ja kao solidarni dužnik dobijam obaveštenje od banke o trenutnom stanju, vidim da ona plaća tu ratu, ostalo još nekih 30.000 evra da se isplati, sad da li će ona to da isplati u celosti, koliko vidim da je više odgovara da plaća mesečno, da, na kašiku, što mi je negde i logično, i pa će jednog dana, ja ne žurim, meni ta sad hipoteka ništa ne znači, osim ako hoću da prodam taj stan, ali ja ne planiram da ga prodam, naprotiv, ja sad... Dobro da ga ti daš za zalog za nešto da uzmeš drugo. Da, to bi moglo, ali prvo ti kažem, sad mi to ne treba, evo sad sam uradio sve novo. A kad izađeš iz reality ne treba ništa, znaš, samo kad... Da, ne bavi se. Ali sad ide u full spremanje, sad ide u full, pola je već završeno, sad, evo, krećem narednih mesec dana da mi se to sve full završi, meni je super, ja iz tog kraja ne bi nikad otišao i to je to. Hakuje. Ništa se ne dešava, a dobro. Ti si ušao u elitu koju, sedmicu? Je li tako? Jeste. Zadruga 6. Jesi imao neki strah od ulaska da ćeš opet pokrenuti neke teme, opet neke iste priče, opet neke iste rasprave koje si stopirao na par godina? Pa, znaš šta je poenta? Što ja u tu Zadrugu 6 stvarno to ljudi ne veruju, ali kao opet nedokazivo. Ja sam ušao, a nisam znao uopšte, niti sam se raspitivao, niti sam znao da će u tu zadrugu ući Miljana i Marija zajedno sa Željkom. Tako da ja sam ušao potpuno onako čist, da budem taj neka, da imam tu neku ulogu tog komentatora. Jesam mislio da će se potezati te neke teme iz mog prethodnog braka, ali očekivao sam, za to sam bio spreman, no međutim ušli su Marija i Miljana, to sam već na početku negde provalio da će da uđu, a ljudi su mislili da sam znao i da sam namerno ušao da bi se, a kunem ti se u sve na svetu, živo i mrtvo, stvarno nisam znao da ulazi i to negdje logično da su krili od mene produkcija, da što bi mi to rekli. I onda je bila ta glavna tema tih prvih 5-6 meseci, to čuveno upoznavanje oca i sina koje se stvarno desilo i taj moj odnos sa Marijom i Miljanom koji nije bio baš savršen u toj sezoni, ali smo negde
negde smo uspeli, zato sam, na primjer, zamerao ove godine Asminu i Aneli, što za 10 meseci nisu se pomerili sa te početne neke tačke, ništa nisu rešili, nikada je njihov odnos u pitanju, nikada je odnos oca sa ćerkom i majke sa ćerkom u pitanju i tako dalje, jer sam ja kao negde... Pa dobro, ti si legitiman, na primjer, da komentarišeš tu njihovu temu. Zato što, kao, prošao si bukvalno ono što se sad dešava u realitima, ti si to bukvalno prošao. Tad sam bio najgori otac na svetu, nisam video sina, pokrio sam se ušima i priznao i suočio se sa situacijom da nisam video svog sina 4 godine i da sam dozvolio da svog sina upoznajem u reality. Pred kamerama, da. Što je katastrofa, ali ja nisam mogao i u tom trenutku da pobegnem odatle i da to ne prihvatim. Ali smo, kažem, nekako do kraja te sezone, dok su Marija i Miljana ostale i Željko, ne samo da uspostavim kontakt super sa svojim sinom, koji traje i dan danas, nego negde i da spustim i loptu i da negde, bili su tu haosi baš, ti možda nisi toliko ni pratio, ali imali smo svađa i svađa, haos je bio, negde da umirim taj odnos sa Marijom i Miljanom. Tako da, ta šestica mi je, ovamo me kući čekala verna supruga, koju sam tada oženio. Ona je tebe šta varala dok si ti bio u realitiju? Pa ja to ne znam, ja sumnjam u to, ali znam da me varala u realitiju. To znam. A sad, ima taj neki polomljeni krevet koji dan danas tako stoji, ja ga čuvam kao, neću ga sad ni baciti. To mi je onako podsjećanje, kad god pomerim tu stranicu kreveta, nisam je nikad ni popravio, to me podsjećalo, me to zateklo kada sam došao posle 9 meseci realitija, bilo mi je čudno. Ovo i tu ima priča, to je show. Viš ti kada... Ja pitam, čekaj je razvaljen ovaj krevet, ne razumijem, ko je spavao ovdje? U stvari ne, lažem, nisam je to tad ni pitao, jer mi je bilo u fazonu, znaš, kao šta, kao varala sam te, znaš, ali je bila priča da je, a onda se ta tema se tek razvila u Eliti 8, kada smo već otišli u Kurac, kada smo već počeli da pričamo jedno o drugom sve i svašta, a ja samo istinu. I ja sam nju pitao, što normalno, došao si kući, dočekala te žena i pas, osvojio 5. mesto, super prošao, upoznao sina, sredio, sve mi je bilo potaman. Stigle pare, sve ovo ono, i... Dvosed. I dvosed razvaljen. I dvosed koji se primetio, ali se čuto, ali normalno pričao sam tada sa ženom šta si ti radila u toku ovih godinu dana, pričaj mi šta se dešavalo, ženo Božije. I sad ona meni priča, tada kući, kao ništa, kao primila sam jednu, jer sam ja rekao, stvarno, kad sam otišao, znam da ostaje sama u stanu, rekao, slobodno, nije nikakav problem, nađi neku podstanarku, neka dođe, čisto da imaš neko, ali neka bude neko normalno žensko, ne mi dovlačiš neke idiote, čisto nek ti plaća i deo kirije i što da ne, i da ti bude možda zanimljivije, da ne budeš tu sama. I ona meni kaže, pa bila mi je jedna devojka, ali kaže, ja kažem stvarno, pa super. Da, bila je od oktobra, kad si ti otišao, došla je u oktobru. To su prvog otišao drugog. Ne, ostala je tu do februara, rekao, što? Ma kaže, ne pitaj, kaže, imala saobraćajnu nesreću, jako teško, kaže, polomila butnu kost, ne znam ovo ono, i morala da ode kod svojih, ne znam odakle, i da išla je u banju na oporavak, znaš. Ja kažem, pa dobro, šta sad ništa. Sad pade mi logično pitanje na pamet. Znači, to je jun mesec kad ja pitam moju ženu, prošlo je znači 6 meseci od kada je ta devojka, jel ti imala saobraćajnu nesreću. Ja kažem, pa kako ste se družile dok je bila tu stvarno, kaže, super devojka, radila tu nešto film. Ja kažem, pa kako je sad ta devojka? Kaže, ono, ne znam. Ne znaš, neko ti žive u stanu, bila si dobra s njim, imala saobraćajnu nesreću dok je živjela tu maltene kod tebe u stanu. Kako, mislim, jeste u kontaktu nekom, imaš njen broj? Imam, preko, daj, pitaj ženu kako je, brate, se oporavila, butna kost, kaže, teški prelom neki bio. Ma kao, šta ima da je zovem? Bože, rekao, Jelena, ja tebe tako ne poznajem. Zamislim, neko sad živi da znam da je tu, pa bar bi ga jednom, posle 5 meseci okrenuo, rekao, brate, treba nešto, jesi dobro, znaš. Vidim ja tu nešto, ali ništa ja tu, opet. Onda sam to ispričao sledeće godine u reality, rekao, p***ka ti matra, ti mene laž budalo, a razvaljen mi krevet ovamo. Ti nazvano kaže. I rekao, daj mi broj od te devojke, ja ću da je zovem. Na kraju sam ja uzeo broj od te devojke. Zvao sam i nikad se nije javio niko na taj telefon. Poslao sam poruke na Viberu bez slike,
uvek pročitane, nikad mi... A pritom sam počeo poruku, dobar dan, ovdje Ivan Marinković, vi ste živeli kod mene u stanu. Znam da ste imali sobe, kako ste, jeste dobro? Pa logično bi ti... Pa ti znaš mene. neki lekao, brate, vidi ovo. Ti ne. Vidi ovo budalu je. Vidi ovo, ja mu ženu. I tako, ja sam eto tako neki budala i to je to. Tako da eto, ta šestica je tako prošla, onda sedmica već bilo... Sedmica već... Evo ti ova 9 sada. Kako ti komentarišeš Staniju kao pobednika? Nikako, nezadovoljno. Kad pogledam i prisjetim se, ne zato što sam sad kod tebe u emisiji, kad znam ko su sve bili, ne naravno svi, ko je zaslužio pobedu i ko je neko ko je pravi reality učesnik, kad vidimo ove pobednice, gadi mi se ni ona, ni Aneli, za dalje i da ne pričam. Meni od njih niko nije zaslužio apsolutno tu pobedu. Jer zna zašto? Ja sam čuo, nama je čak i Milan negde i rekao da si ti podržavao Napolju Staniju, da je ona tebi bila kao favorit, jel? Da. Dobro. Sad to ima možda razloga, ne znam, evo nisam te ni pitao, nije ni važno, jer svako ima svoje mišljenje i neki... Šta smeješ? Smijem se nešto. Meni, na primjer, ona nikako nije zaslužila pobedu. Prvo zato što je došla na jedan, to sam stalno ponavljao, jer me to baš nerviralo, ona je došla na prazan teren, druže. Ona je došla, stavljeno je 5 lopti na praznom terenu u petercu. Da si gledao svetsko prvenstvo, znači ona je bila po Messi. Messi danas bilo svetsko prvenstvo namešteno, brate. Majke mi. Ništa nisam gledao. Ja to ne gledam već godinama, brate. Ne znam više ni ko igra. Katastrofa. I ona je došla tu na prazan, samo šutirala lopte i to. Već je postalo nekog trenutka dosadna. Negde, mislim da je odigrala tu ulogu žrtve u svemu tome. Možda sam tu negde bio, pa neću reći pristrasan, ali da sam se negde vodio možda nekim svojim ličnim primjerima. Šta je bre taj čovjek tebi uradio, devojko? Ništa. On jeste bio, ja sam to morao uvijek da ponavljam, da su govorili, kao ti se šlihtaš Asmin. Čuj, ja se šlihtam. Ti si dobar bio s Asminom. Ja sam prvo bio loš, ja sam mater na početku te skakao na mene svaki dan. Urnisao sam ga. Nakon toga kada sam video neke stvari, to zbog čega sam skakao je uvek ostajalo. Ja sam to morao stalno da napominjem, jer sam posle toga bio mnogo bolji sa njim. Ali bio sam s razlogom. Kada je Aneli u pitanju, tu sam ga najstrašnije sudio. On je dečko priznao da je nokautirao svoju devojku, to je katastrofa, to je za svaku osudu. Svoju ženu, majku svog dete, pesnicom nokautirao kolima dok je išla na sahranu kod svog oca. Mislim, šta ti dalje priča? Dozvolio da se o njegovom detetu priča da je ciganče. Govorio je zajedno sa svojom devojkom loše o svoje ćerki. Znači, te stvari su neizbrisive, ali ne mogu ja sad da ga mlatim maljem celo život zbog toga, jer je došla neka Stanija, pa i nju sad da uhvatim, da kažem, jadna i ti. Ne, nije, zato što sa Stanijom nema dete, nije imao nikakve obaveze, a eto, živeo je raskalaš sa njom, trošio je taj novac, a ona je to nama predstavila i predstavljala do zadnjeg dana kao velika izdaja, ovaj čovjek me uništio. Što ja kažem, šta ti je uradio, druže? Pritom su o svojoj vezi njih dvoje, jer nisu mogli tu da lažu, o toj vezi kakva god da je bila te 3 godine, pričali sve najbolje. Da je nikad nije uvredio, da nikad nije povisio to na nju, znači prema ovo je bio katastrofa, ali devojko prema tebi nije. Ali bi ga uspela je nekako da se izbori sa tim i da navuče na sebe gnev pojedinaca, među kojima sam bio povremeno i ja. Aneli se, na primjer, plašila, to me jako nerviralo, Aneli se plašila da uđe u neki ozbiljniji duel sa njom, zato što je kalkulisala zbog prvog mesta, to su radile jedne i druge, zato mi se gade jedna i druga kao pobednice, i mislim da nisu zaslužene, a kažem ti, Stana je uspela da navuče taj gnev i da bude ta neka, uslovno rečeno, žrtva i na kraju krajeva gledalci su odlučili da ona treba bude prvo. Ja nemam ništa protiv, ali po mojim kriterijumima zero. Imam još 2-3 pitanja. Kada sam pitao ovde kogo da mi je bio, kada kažem daj mi tvojih top 5 učesnika, svi su ovde stavljali tebe u top 5. Da si zaslužio. Generalno? Misliš? Da si zaslužio da budeš u top 5 finalista. Koga si to pitao? Pitao sam Boginju, pitao sam Boru i... Bora mene stavio u 5, čisto sumnjam. Jest, majke mi moje. Bogu. Poslaću ti da vidiš. Koga bi ti stavio u top 5? Pričaš o ovoj sezoni? U ovoj sezoni sada. Aha. Pa, evo, ja ću biti realan. Mislim, uvek sam.
ja neću sad izostaviti nekog za koga sam pričao to cele sezone, kao što su neki, na primjer, radili Matora, koja je pričala sa mnom jednu stvar, ali onda sad priča drugo, ali nebitno. Stavio bi Boginju, iako smatram da je imala toliko jaku neku osnovu da bude kvalitetni učesnik ove sezone, pa možda i za neke naredne, ali ona, ja sam je to 100 puta rekao, čak smo se i svađali, da je negde otišla nekim, povuklo je neka druga tema koja je potpuno bila nebitna. Njoj lično jeste ta, vezano za Boru Santanu, ali negde je tu izgubila svoj identitet koji je mogla da ima do kraja, ali bi u svakom slučaju stavio Boginju. Stavio bi naravno Matoru, zato što mislim da je odlično odradila ovu sezonu, da je negde sve došlo na svoje, na naplatu iz te čuvene Elite 7 gde smo se ona i ja borili, to jest ja bio na njenoj strani protiv foliranta Anđela i tada Anite, i tu su nas, razvalili smo ih ove sezone, jer su na kraju međusobno sve priznali. Anita priznala da je ovaj planirao da bude prvi, a ne da bude treći, da se preko njenih leđa to ona priznala, onda je Mića priznao, to mi je bila najveća pobeda. To sam ispratio. Mića priznao da je ovaj bio folirant, a ovamo mi ubeđivali i tako dalje. Znači, stavio bi Matoru, iskreno ti kažem, stavio bi Jasmina, iskreno, stavio bi Jasmina, što kaže Janjuš negde, on je napravio grešku, nije hteo ni mene da sluša, mnogo ispod glup. Ja sam čak i rekao, to čovjek nema i od inteligencije. On je toliko iz svojih usta gadne stvari izgovorio, i prema toj bivšoj ženi i prema sadašnjoj devojci Maji i o njenoj porodici, da je tu izgubio, ti ne znaš, deki, oni su nama prestali, ja sam tad već znao koliko ima glupih ljudi na početku, dok je Jasmin bio kao samo figura koja je ušla u reality sa već oformljenom pričom koja će biti tokom cele sezone, ovi teletabisi odmah gledaju, on je tada najgore stvari rekao za Aneli, ja sam mu tad ja sam mu bio najveći protivnik, nije smeo, svi su me veličali, sa razlogom sam u toga, a oni su u njega gledali kao u Boga. Onda dođe Milan Milošević, kaže, napolju ribe, lude zasmeh. Vidiš odmah njih 5, odmah, a posle toga im je bio najgori, onda su govorili, ti si najgori i tako dalje. Dakle, ono što je on izdržao na svojim leđima, i jednu ženu i drugu, taj konflikt, mislim, stavio bi ga, odličan je za reality, stavio bi ga, zato što mnogi pobednici realitija nisu bili akademici Srpske akademije nauka i umetnosti i mi smo umeli, pogotovo ti, koji si stvarno pobednik, i da opsuješ i da ješ mater nekom i to. Znači, nije odlika pobednika samo ja sam dobar dečko i čekajte cabicame. Tako da, eto, Matora Asmin, boginja ove sezone, ne znam koga bi još stavio. Stavio bi onog Ivana Marinkovića, ludog. I naravno Jay. I naravno Jay. I eto, ne znam sad petog nekog, ajde, možda je negda Anita stvarno zaslužila i ona imala baš tešku sezonu i taj neki teret, što se kaže, i te napade čuvene, tako da eto, neka budu njih 5. Znaš šta, došli smo bukvalno do samog kraja, znači imamo osjećaj da bi mogu još jedno 3 sata. Da, meni baš super. Šta je poenta ja kad zovem ljude? Zovem ljude da ispričaju neku svoju priču i da ispričaju neko nešto iz svog života, nije mi sad bazirano sve samo na puki reality. Pogotovo kad neko ima životnu priču. Da, baš je bilo, sve smo obuhvatili. Da, neko ko ima životnu priču kao ti, neko ko mi je glupo da te pitam za dešavanje oko nekih ljudi. Dobro, vrati dalje scrolla, 2,5 sata scrolla telefon. Čekamo da ne zaboravimo da pozdravimo gospođu Biljanu Dragojević. Tako je, pozdrav za Kevu. Pozdrav za Bilju, kraljicu i za Davida, naravno, i sve tvoje. Hvala ti puno što si došao da gostuješ. Hvala i tebi. Drago me da smo se videli posle toliko vremena i da smo nadam se da nećemo čekati sad ponovno. Tu smo sad, vidiš, blizu si. Tu smo, vidi, moraš po još jednom mi dođeš samo reality da komentarišemo. Jer evo, mi se nismo oko reality. Nadam se da... Hoću ući u 10. Ne znam, brate. Rekao sam ti malo pre privatno, evo i sada ne privatno, hoću, ali ako baš žele gledaoci i produkcija, ali samo još malo duže da odmorim, osim ovih regularnih mesec dana. Da, pa dobro, treba malo napuniti bateriju. S obzirom kakva se sezona najavljuje, nekako bi bilo, čak sam im pročitao jedan komentar, u moru dobrih, bio jedan kao, morat će Ivan Duđe, on neće moći da izdrži napolju, da gleda tu sezonu, a da on nije unutra. Da, dobro. Nisam ja baš lepi Mića. Mića to ne može da izdrži. Ja bih mogao sad lagano da izdržim i da još plus, osim ako ne vidim da nešto uradim svoje
nešto ovo što slično vi radite ili da se konačno ja priključim tom TikToku. Najviše bih voleo da negde radim pri produkciji televizije Pink ili na Red televiziji, što mi je negde već bilo nadomak ruke, ali ja sam odlučio da ipak uđem u tu elitu 7, da nekako budem uz reality, da budem tu opšte prisutan, to bi mi negde, naravno uz neku novčanu nadoknadu, mislim kao zaposleno lice. Da, dobro, prijava, znaš. Da, mislim, što da ne, tako da eto, to je to. Lepo, želim ti stvarno puno uspeha. Hvala, deki. I ako Bog da se vidimo opet. Hoćemo. Vama ću da kažem da pijete šileđit, to je himalajska smola, da bi bili zdravi vi i vaša porodica morate da pijete ovo zato što ovo stvarno pomaže i muškarcima i ženama, a ono što je najbitnije da budete zdravi. Evo ja ću Ivanu Marinkoviću da dam jedan šileđit da pije zato što će mu trebati. Inače to stvarno radi kod muškaraca na potenciji i radi na tome da se ostvarite kao roditelj. Nadam se da tebi to ne treba, zato što Ivan već kao otac. Samo ti ublaži kad bude uzima i malo. Dobro, brate. Čekaj sad, gde se ovo maže? Ne, to se stavi u vodu, to se popije, to je smola. Smola, dobro. Tako da, ako je potencija, rekao ne imate da mažem. Ne pomaže muškarcima u svemu i stvarno ono ko se bori da postane otac ti naravno ne moraš, tako da ti smanji dozu, a sledeće koji najde postoji šansa da zakači. Eto ja. Želim da se zahvalim svima koji ste pratili ovu emisiju, lajkujte ovu emisiju. Ostavite komentar i subscribe. Hvala što ste gledali, imali ste priliku da čujete Ivana Marinkovića i sve neki natpisi koji su ga pratili, naravno da nisu istiniti. Trebate uvek da poslušate drugu stranu priči, da pogledate drugu stranu medalje, zato što ono što pročitate u naslovu uglavnom se razlikuje od sadržaja teksta i ono šta najbitnije, okarakterisali su ga kao lošeg oca da nikad nije bio u svoju decu, ali imali ste priliku da vidite u braku bio 5 godina sa tom detetom, sa Lenom i još posle toga 5 godina do ulaska u parove, sa Manim Željkom je u kontaktu i viđaju se, tako da nemojte da pišete loše komentare, nego gledajte da vi ispravljate vaše greške ili vašim prijateljima da kažete šta da urade, izvucite pouku i savet, a ja vas ljubim i pozdravljam, laku noć.